Ne znam trenutno koliko ljudi nas gleda i da li možete svi da stanete pod jednu šljivu, ali to kažu za celu naciju, za Srbiju i to se ponavlja iz raznih razloga. Da li će nešto sve da nas pobije? Šta će da nas pobije? Zašto će da nas pobije? Da li to virus? Da li su to neprijatelji? Da li će biti smak sveta? Ili smo sasvim dovoljni sami sebi tako što će dvoje ljudi da napravi jedno dete ili nijedno, 1,3 dece i tako iz generacije u generaciju. I na kraju, svi po jednu šljivu. Dobrodošli u emisiju Posle ručka. Sa nama je Miroljub Petrović, publicista, doktor prirodnih nauka. Ovo je najprirodnija stvar, tako da, Miroljube, hvala vam što ste se odazvali na ovaj. Je li najprirodnija stvar, najprirodniji nagon da nas bude više? Ja čim čujem da će da bude neka šljiva, kod mene i kod mog kolege, doktora Milisava Nikolića, mi našu kliniku zovemo po šljivom, jer ljude savjetujemo da zdravo žive. Nisu nam potrebni nikakvi stetoskopi, magnetne rezonance, nego kažemo dođi ovde po šljivom da ti objasnimo kako da budeš zdrav, kao naši preci, tako da očinim sam čuo da će bude nešto vezano za šljivu, mislim, a nije šljivovica, onda... Pa i da je šljivovica, ne? Znači, pa dobro, šljivovica može da je dezinfekciju ako se ugrize komarac ili tako nešto. Iznutra. A iznutra ne preporučuje se. Dobro. Srna Lango, glumica televizijski je Srna Zdravo, televizijski voditelj. Obožavam voditelje kad su gosti. Onda ja kad učutim znam da će neko da preusme. Srna, dakle... To su to zle slutnje, je li to realnost? Jesi nekada razmišljala o toj rečenici? A stvarno je postala onako, ušla i u humor. Htela, ne htela, morala sam jer se stalno ponavlja, često se ponavlja. Ja nekako uz svo poštovanje, naravno pre svega nauke zvanične, a zaista je poštujem, ipak verujem da smo bar malo otporniji od onog što nam predviđaju. Duboko verujem da se ne nestaje sa planete Zemlje tek tako. Imaju se padovi i usponi, ali se preživi. Neverovatan optimizam, sa moje desne strane, neverovatan optimizam. Tomislav Stefanović, dobar dan, upravnik bolnice za ginekologiju kliničkog centra u Zemunu. Dobar dan i hvala vam što ste došli. Dobar dan. Vi radite u jednoj maloj fabrici beba, jel? Jel se to tako zove? Imaju dve velike i ove manje koje se tretiraju kao luksuz. Nije velika gužva, nije koenotraci. Možete da popričate sa tim ženama koje planiraju ili dobiju dete. Jeste u pravu, znači dve klinike i četiri kliničko-bolnička centra, odnosno tri koje imaju porodilište. Ja imam tu čast da pripadam tom nekom najvećem porodilištu u prekosavskom regionu, jer zaista nemamo do Mitrovice, odnosno do Rume, ne postoji porodilište preko Save. Stvarno? To nisam znao. Da, tako da... Ali imate posla? Hvala vam. Kako da ne, kako da ne. Što se tiče porodilišta, koliko ste u kontaktu sa tim ženama koje su baš na tom odelenju? Svakodnevno smo sa njima, znači... Koja je najmlađa? Mislite, najmlađe... Po godinama, da. Najmlađe, pa deši se 13-14 godina da se porodi. Da, imamo i to. Dobro, nećemo ni to. Desilo se. Da, desi se i to. Ali to je već nivo socijalnog radnika, problem i reši se to vrlo brzo. Jasno, možda i roditelja. A recite mi, koliko se pomerila granica za onu najstariju? Vam kažem, granica se pomerila do 55 godina. Znači, faktički preko 43. godine smatramo da je otežano, ali se dešava. Znači, nije nemoguće posle 43. već je otežano. Otežano, tako. Evo, tu još optimizam. Jelena Gajšek, koleginica. Zdravo, Jelena. Dakle, kažu, ako dobijete jedno dete, ništa. Ako dobijete dvoje dece, opravdali ste svoje postojanje. Tek treće dete je napredak. Kad ćeš četvrto? Pa evo, ja sam sad ušla u ovu kategoriju, pošto mi je rođendan bio nedavno, ovih, kada se ne preporučuje baš, jel da? Ali nikad se ne zna, nikad se ne zna. Nije da se ne preporučuje, samo je malo otežano. Malo je otežano. Ali s druge strane opravdava se sve, opravdava se promjena raspoloženja, pa sećaš se, pa apetit, pa sve. Ne samo da ti kažu što si se ugojila, nego gdje god odeš ti nude, hoćeš kiflice, hoćeš ove sigla, sedi, prelep na svoj način. Jeste. Trudnoća jeste jedno fantastično, bar kod mene, fantastično iskustvo koje je mene prolepšalo i donalo neko potpuno bolje raspoloženje nego što je bilo do tada. I porođaj je za mene jedan lep, svečani čin, tako da sam se ja vrlo lepo... To je sigurno u totalnoj anesteziji, carski rez, probudite me ga završi. Naravno da nije. Nego? Nego se ide potpuno svesno i radosno na tako nešto, ali pripremljeno, jer upoznajte neko novo biće koje će sa vama biti čitav život. I ja sam takav stav imala stalno i porađala se, mada to znaju bolje ginekolozi, onda kad mi Bog kaže, ili onda kada porođaj krene prirodno. Nije bilo nikakvih indukcija, nikakvih izazivanja porođaja, prosto, iako je bio vikend, bio je vikend, jer priroda sama uradi
veliki deo onda kada je sve u redu, napominjem, onda kada je sve u redu, kada je trudnoća nije rizična i meni je to predstavljalo pravo uživanje. Ne kažem da je svačije iskustvo takvo, moje rođene sestre ima potpuno drugačije stavove, isti smo roditelja, ali moje jeste bilo. I donela sam na svet tri zdrava i prava deteta gde je najlakše imalo 4 kilograma, a najteže 4,750 i svi su rođeni prirodno. Da. Dobro, sad sam ostala sa cintaške. Ti koliko si porasla sad u mojom očima? Svaka čast. Gordana Bjelobrk, Zavod za statistiku. Dakle, statistika je šta? Majka? Tačnih podataka. Dobro. Bilo bi dobro da i u ovom slučaju statistika greši, ali ne greši. Čekajte, moram da pročitam iz današnjih novina. Prvo moram da pitam ove Jelenu dok ne završimo. Kažu, svi će Srbi po jednu šljivu. Jesi posadila šljivu? Ja sam posadila šljivu i savjetujem svakoj srpskoj porodici da posadi po jednu šljivu i onda ćemo svi stati pod svoju i bit će sve u redu. Rećemo da tako rešimo problem. Da, to je nedavno, oprostite, što upadam, rekao moj dragi kolega sa klase na FDU, Nenad Jezdić, i očarao me. Svake godine sve mudriji, pametniji, dakle, da, baš vezano za tu rečenicu oko koje se sad igramo, nazovi, da je rekao da je najzad shvatio da u stvari je ta rečenica htela da kaže da svako treba da posadi svoju šljivu i da je to rešenje, tako da možemo i tim tragom. Da ne bi sadili hrast, ono, zbog širine krošnje, kesten, zbog širine krošnje, najbolje bi bilo svako svoju šljivu. Evo, Srbija je od 1990. godine do danas ostala bez 821.377 majki. Toliko je manje porodilja. Dakle, imala je 2.372.000 žena koje su sposobne za rađanje. To je period od 15 do 49 godina. 2016. ih je već bilo negde malo više od 1,5 miliona. To je jasan znak da su ljudi u Srbiji sve stariji i da je to možda najgori virus, najveći neprijatelj. Šta nam danas kaže statistika? Ostalo na šta, 1,3 ili smo još gore? 1,48. Znači, skočilo je ipak malo. Pa nije bilo 1,3, ja ne znam za taj podatak. Ali u svakom slučaju malo. Ono što je problem je što nije to malo od prethodne godine i ono, nego što je to malo od sredine 50. godina. A ni jedna generacija žena rođenih od 1930. godine nije obezbedila proširenu reprodukciju, znači nije rodila kad je završen fertilni period više od dva deteta u proseku. Tek više od dva počinje da se računa za nešto. Jeste. E sad počinje onaj deo koji ne tiče se toliko statistike, a odnosi se na sve nas, a to je da mi smo od tih 50. godina kroz filmsku industriju shvatili da bi u životu bio sretan, moraš da imaš stan koji je dizajniran u trendu, znači nije bitno da je kvalitet pa da se nasleđuje, nego mora da bude određenog dizajna, oblika, da se prati određena moda, da svako dete treba da ima svoju sobu ili bar da budu podeljene po polovima, da je velika stvar i bitno za život jedne žene da ima ovakvu haljinu, dug rukav pa na cvetove i da će to da me učini srećnom i da je život u tome. Znači, prvo, u koliko kvadrata živiš, gde su ti kvadrati, sve te serije, te tako lepe, vitke, srećne žene rade u fantastičnim kancelarijama, u zgradama od po par stotina spratova i to nas je dovelo do toga da mi nemamo vremena da rađamo da bi bile srećne jer imamo haljinu, zategnute smo, idemo kolima ne gradskim prevozom do našeg divnog posla gde ćemo biti ostvarene u karijeri, a da se pritom, što bi rekli javne ličnosti, ostvaruju u ulozi majke, a ne rađaju, je li tako? A što ne želiš? Pa znate šta, ko je taj koji je učinio da žene nisu zainteresovane da budu majke? Biti majka je nešto najlepše. Sama žena. Nije tačno. Pa to je naša odluka. Muškarci, nije to vaša odluka. Kada vi imate samo jednu opciju, kakva je to odluka? Vi treba da imate bar dve opcije, ili tri, ili četiri. Imamo, da li ću da budem PR, ili ću da budem novinar, ili ću da budem sekretarica u veliku. To je sve jedna opcija. Sve to mnogo zavisi od muškaraca. Sve to je jedna opcija. Žena može da odluči, ako ima nekog stabilnog muškarca pored sebe, spremnog da preuzme odgovornost i spremnog da pomogne ženi u toj situaciji. I muškarci su mnogo bitni u odluci koliko ćete dece imati. Ja imam sreće sa svojim suprugom, da je neki čudan čovjek, možda bi ja imala jedno dete. Ali on ih čuva jednako kao i ja i to je vrlo bitno.
Mislim, ja znam kako je to biti majka, vi verovatno znate kako je to biti otac, ali treba biti porodica da bi uspeli u tome što nam je namera, a to je da nas bude više. Evo, evo šta je, o čemu pričam. Dakle, ovih dana, prvo je bio potpuni trend razbiti mit o tome kako žive ljudi na Kubi. Oni se ne bave ovom vrstom statistika. Niti njihove žene traže, ne znam, neke posebne uslove kako bi ostale. Ne da traže u smislu da je potrebno posebne uslove za porođaj, da li će biti epidural, da li će boleti ili ne. Sada je to prešlo na Severnu Koreju. Generalno te socijalističke, komunističke zemlje se uopšte ne bave time u kakvi su njihovi kvadrati, kako izgledaju i na kojoj su lokaciji. Kod njih je besplatno stanovanje, besplatna je zdravstvena nega i oni prosto nikad nisu pomislili da će se baviti u jednom trenutku natalitetu. Sa druge strane, mi smo se otvorili, stigli su nam svi mogući trendovi, između ostalog trendovi u stilu života. Je li moguće da nas je to od 50-ih godina, evo imamo podatak da je od 50-ih, do danas nateralo da se odreknemo godina, da se odreknemo, da neću pretirati ako kažem svega pomalo. Mislim da govorimo o ovoj temi kao i o bilo kojoj drugoj kada bismo je sada izabrali u trenutku dok se zemlja rukama i nogama oporavlja od stravične patnje svakojakih vrsta. Hoću da kažem, nisam se bavila zvanično naukom te vrste, sasvim sam sigurna ipak kao neko koga uvek zanima širi društveni kontekst iz privatnih i profesionalnih razloga, da sve što se dešava u jednoj zemlji, pa i oko te zemlje, ima veze, nažalost, sa time do kojih se odluka konačno i na tu temu o kojoj govorimo stiže. Postoji strah, postoji nemanje, postoji, mislim, nemanje finansijsko, pri čemu ne govorimo o fantastično dizajniranim stanovima, jer samo ipak nekakva pristojno zrela, kako da kažem, osoba, zaista ne verujem da misli da uopšte može da stigne do idealnih uslova. Ja lično nikad nisam verovala uopšte u imanje idealnih uslova, uvek ti nešto fali. Dakle, za decu je potrebno da ih hoćeš, po mom dubokom uverenju, i sad nisam sigurna... Ćebe i tekuće vode. Mislim, nisam sigurna uopšte da sam jako pedagoški trenutno, kako da kažem, nastrojena i verovatno bih nešto malo još doradila i folirala u nekakvom privatnom krugu da bih bila sigurna da nisam sad strašno požurila nekoga u decu pre nego je do neke lične zrelosti stigao. Ali evo ja mogu u ostalom da kažem da, mene su zavitlavali prijatelji kao deo odgovora zapravo na to što si me pitala. Zavitlavali, molim te, nemoj više da ostaješ u drugom stanju, znači da će zemlja u potpunom baku da bude. Kako ti se trudniš, desi se šta? Hoću da kažem, ima čudnih impulsa u ljudima, različiti smo ljudi. Ja doživljavam drugo stanje kao fantastičan odbrambeni mehanizam, ne očekujem idealne uslove, to sam dakle dokazala godištima svoje dece, iako ću... Koje su godište? Pa, 93. i 99. kako bih ti rekla. Divno, nemoj više. Mislim, neću da slutim, ali sve mi je jasno. Ali kuc, kuc, što bi rekle babe kao što sam ja, kuc, kuc, evo ih živih, zdravih, pametnih i vrlo otpornih na pogrešna razmišljanja, na pogrešne filozofije. Naravno da nije bilo lako, naravno da nisam imala idealne uslove. Kako da kažem, bojim se da, a takve takođe poznajem, ljudi koji čekaju te formalne, idealne takozvane uslove, bojim se da često, nažalost, da ostanu bez mnogo čega, pa i bez dece. Pritom, sada u ovim godinama, ja moram da kažem u ime ovog razgovora i ličnog poštenja da u međuvremenu zrelošću svojom životnom umem da razumem i ljude koji misle da ne treba da imaju decu. To je meni nije blisko. To je potpuno pravo. To meni nije blisko, ali umem da poštujem odluku i čak mi se ponekad čini zrelija od onih koji se upuste u decu, onda se njima ne bave. Samo zbog nametnutih. Jer ja sam od onih koji misle da ipak u celom tom procesu najlakše roditi, kako god, sa ovakvim stručnjacima, nekako to više manje uglavnom srećom izađe u današnje vreme na dobro, a sve ostalo što je odgoj deteta je mnogo ozbiljniji posao. Pričat ćemo baš o tome. Znači, nahrani ga i gledaj da je suv i da je sit. Deluje banalno. Novac često ne rešava ključne stvari za dečiji odgoj. Jasno. Ali i taj segment je vrlo važan, a to je da je sit, suv i na toplom. Imamo nekoga već na vezi. Dobar dan.
Molim vas, utišajte televizor. Čujem. Halo, dobar dan. Dobar dan. Evo, sve da vas pozdravim i emisija vam je odlična. Hvala. I najviše bih pozdravila ovu mladu i lepu ženicu koja je rekla da jedan sin ili dete, jel malo, imala je 4700. Jeste, Jelena, da, Jelena, to je profesionalac. Neki živo i zdravo. Ja ne znam da li ona ima troje dece, jel troje, tako? Troje, troje. Troje i četvrte ako se desi. Svako je svaka je čast. Jeste, jeste. A da li vam je, da li ste odmah... Ja imam jednog sina. Aha. Koji je završio škole i radi, snaha mi radi u Zemunskoj bolnici. Verujte mi, 4 godine se zabavljaju, ja pojma nemam što oni rade 4 godine. Ne, ne, i tu je direktor, uticat ćemo mi na snaju. Ne brinite, do kraja ove emisije, reći će njoj šef šta treba da radi posle 4 godine zabavljanja. Nego recite vi meni... Ali moja snaha kaže, pošto stanuju pod kiriju, da ona neće pod kirijsko dete. Ma ne, to kirijsko, ne kirijsko, molim vas. To su rekli, neću dete iz epruvete, pa šta ćemo sad od blata da ga pravimo? Manite to. Međutim, sin, kad je došao kod nas, nešto smo pričali, ja kažem, Marko, dobro, što čekaš ti? Šta čekati, imate 29 godina, 30 nisu, to male godine. Ne brinite, ostavit ćete u režiji, kako se zove, snaja, ne postoji kirijsko dete, dete je dete. Dobit će ona od šefa 2 dana slobodno i neko. Pa da vidimo šta. Htela sam da vas pitam, kada je Jelena rekla da ima 3 dece, šta ste pomislili, čime se ta žena bavi? Pa ja ne znam čim se bavi, ali svaka je čast, bilo što. Dobro, ali recite mi, je li ta žena ima vremena za neku karijeru, da se bavi nekim ozbiljnijim poslom? Pa ja mislim da nema. Jasno. Ako treba da se posveti, da ja imam 3 dece, verujte mi, ja bi se posvetila njima. Dobro, to je sledeće. Mada žena treba da ima neku karijeru, znate? Treba, treba sve. Jer je više poštovanija od supruga. Evo, ja sam otišla u penziju, verujte mi, ja sam mislila da ću biti dama kad odem da šetam pored Keja, pošto stanem u Zemunu i to. Međutim, ja samo kumam, perem i peglam. Recite hvala Bogu što imate kome i da se pomogne za tu kiriju. Danas, sutra bit ćete tu da šetate pored Keja jedno Zemunče. Dakle, tu je direktor bolnice, ne brinite ništa. To vam je završeno. Samo ostavite ime snaje. Šalim se. Aj, možda se i ne šalim. Ajde, vidjet ćemo. Recite mi, kada se upravo je žena rekla za Jelenu da jedna stvar koja postoji kao predrasuda, ali to je tako. Žene su podeljene na one koje moraju da rade, žele da rade, ili moraju da napreduju ili žele, nije važno, i koje se odlučuju kasnije da rode. I rekli smo da je starost porodilja drastično pomerena sa nekih 24 na skoro 30 godina. Ili imamo te statistike? Da. I to? 30 godina je otprilike prosječna starost majke prilikom rađanja prvog deteta, s tim što je u gradskim naseljima tipa grad Beograd i onim i 32. 32. Dakle, pošto kod vas dolaze ne samo žene iz Beograda za koje znamo da se odlučuju kasnije, već je to stiglo do Crne Gore. Dakle, kada momci žele da se žene, komo daje, ona ima 24 iz Beograda, ta neće još 15 godina. Stvarno, nema pojma. Iz prve ruke. Dakle, kada ne računajući tu decu 14 godina i to što je već pitanje čuvanja te dece, kada dođe mlađa porodilja od 22-23 godine, što je nekad bilo normalno, danas se tretira, omaklo se i tako. Da li se negde već i podrazumeva da je došla iz unutrašnjosti i da nije završila fakultet, da je osigurana ili na muže ili preko zavoda za zapošljavanje? Da vam kažem, nije. Ja sa dugogodišnjim iskustvom, više decenijskom, što kažu, u ginekološkoj praksi i kao lekar koji radi u državnoj ustanovi i u privatnoj ustanovi, sve je manje prvorotki, znači mladih. Znači sve je manje. Više su starije, znači posle 26. 7. 8. godine. I na selu i u gradu. Da, mislim tako. U selu sad ne znam tačno, ali... Da li ima rođene dece na selu i koliko se prazi? Velika emigracija iz sela u gradove, tako da je pitanje sada da li je to tako. Malo. Malo je u selu. Šta je to što ih plaši da se odluče za drugu trudnoću? Ne računamo ovaj deo gde ona kaže neće potkirijsko dete. Verujte mi, vanbračna deca i potkirijska deca su slađe. Izvinjam se, šta znači to? To znači da nije prvo štalica pa onda kravica. Znači da su otišli pod kiriju i da imaju dete. I to je taj strah od egzistencije. Kao pod kirijom žive? Da. Ali to je negde razumljivo da li će imati za sledeći mesec. O tome ćemo pričati u nastavku emisije, a to je da stanodavci u Beogradu ne žele da prime trudnicu
i majku sa decom, zato što ako kasniš sa kirijom, neću moći da te izbacim. To je naša realnost. I to je iz prve ruke. Ali će moći, jer znam i trudnice koje su dobile otkaze usred trudnoće, iako se to ne sme. I o tome ćemo da pričam. I o tome ću. Jelena, da li si se uvredila kad je žena rekla ne? Ne, tamo posle, što bi se uvredila. Sad mi objasni, kada svi koji imamo decu i posao, kada smo na poslu, krivo nam je što nismo, ja da li sam ga poljubila, da li sam je pitala, da li... Kad smo kod kuće, ja što nisam ovo završila, mogla sam još... I to je prosto rastrzanost koja je neminovnost i koja traje ceo život. Tako je. Kako funkcioniš? Pa funkcionišem tako što sam prvo dete dobila rano. Živjeli smo u jednoj sobi. Šta znači rano u današnje? To rano u današnje vreme znači na četvrtoj godini fakulteta. I živjeli smo u jednoj sobi moje kuće, koje više nije živo, nažalost, moj suprug i ja kod mame i onda je došla beba. I nije nam smetalo, živimo u ne znam koliko sobi, ima 12-15 kvadrata. Ali kad se desi to prvo dete, kad se desi hrabrost da vi uđete u brak i dobijete dete, nekako se onaj odozgo pobrine da se kockice slože. I mi zapravo nismo hrabri. Da kad imamo ljubav, a ja sam se udala onda kad sam znala da je to to, imala dece, nemala dece, da je to taj čovek. I desio se jako rano, još u srednjoj školi, ali ajde da o tome ne pričam. Pošto nemaju svi dobra iskustva sa svojim prvim ljubavima. Da. Lepo je slušati lepu priču, ne treba, zašto baš je lepo. I onda se desilo da se proda neka stara porodična kuća, da se stvori stan, da se nama ukažu neki stambeni uslovi. Završila sam fakultet, specijalizirala kao stipendista IREX, za koji je jedan od najboljih studenta na BBC-u. Završila magistarske studije na teoriji kulture, završila doktorske studije i sada uskoro branim doktorat na temu... Na temu četvrta dete. Na temu, ne. Nekih fantastičnih emisija koje se pretvaraju u književni žanr. Tema je transmisija elektronskog novinarstva u književni žanr. Znači da se od najkvalitetnijih i najboljih televizijskih emisija prave knjige, a primjer mi je moj suprug koji vodi emisiju Agape, Velje Pavlović, Aleksandar Dik, sa emisijom Beograd večiti grad i naravno fantastična kvadratura kruga. I deca koja rastu tim uslovima da i otac i majka intelektualno rade i uz to rade normalne poslove, jer ja sam pri tome 20 godina voditelj emisije Stil na Studiju B, subota 8 uveče, nedelja 3 popodne za gospođu. Moja ciljna grupa je malo drugačija, ali to, ne kažem ja da sam ja nešto savršeno dobra, daleko sam ja od toga, ali je to... Jesi daleko od toga? Daleko. Dobro, gde smo? Ali je to način da prosto volite nešto i radite punom parom i punim srcem i u sve što ulazim, ja ulazim, ne mogu da kažem 100%, ali sa 80% kapaciteta i onda to mora da se realizuje. Jelena, kako to zvuči lako kada ti to pričaš. Imamo nekoga na vezi. Jeste lako. Da, da, lako. Jako lako. Dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan, u programu ste. Dobar dan. Zovem iz Beograda, uključila sam se sad u ovu emisiju i htela sam samo da pitam. Moja ćerka koja ima 34 godine, uključena je u program vantelesne oplodnje. Međutim, kad dođe u dom zdravlja, uradi ultrazvuk, onda joj doktorka kaže dođite za mesec dana da dobijete uput da bi vadila krv i sve ostalo što treba. Kad dođe za mesec dana... Pošto idem i ja kod te iste doktorke, ja kažem, voljela bi da budem biološka baka, ne samo baka ovako po izgledu. Pa neka sačekam i to se oduži za jedan uput. A samo mi recite od kad je u tom programu, koliko? Zbog čega? Šta je problem? Ako je već sve to tako. Ja sam rodila dete u 38 godina zato što sam jako uporna. I što imaš više dece, to si bogatiji. To je moje mišljenje. Ali vreme je da budete baka, vidim ja da ste se vi... Vreme je da budem baka, ali da vam kažem, ja idem i ja je zamolim, molim vas, dajte joj uput. Rešite mi, molim vas. Pa ona ima 34 godine. Ona je čekala za posao, diplomirala, čeka. Nema posao. Međutim, ja kažem, nemaš. Posao ćeš dobiti. Da, htela ne htela radit ćeš. A za dete? Tačno. Mislim, to je moje mišljenje. Recite mi, molim, samo od kad je u tom programu za veštačko oplodnje? Pa da vam kažem, od pre nove godine, ajde tako, ne znam tačno. E pa ja ću vam reći onda da. Ima, dosta.
Vreme od pre nove godine, znači nema još... Da, upravo ste da vreme prolazi, to je... Ali, znate, to su neke stvari koje su najobičnije. Ona ne treba da čeka mesec dana da bi dobila uput da vadi krv. Da vam kažemo, iz te krvi se ne radi samo krvna slika. Radi se neki hormoni za koje su reagensi prilično retki, dosta dugo se čekaju i tu postoji lista čekanja. Ne tešim vas, niti opravdavam sistem, ali vas molim za strpljenje radi vas. Jasna je poruka, evo tu nam je direktor bolnice pa ćemo objasniti. Da vam kažem, država Srbija je uvela 3 pokušaja biološki potpomognute oplodnje ili vantelesne oplodnje besplatno. Ja mislim da to nije neki veliki problem. U roku od 3-4 meseca dolaze na red i mogu velike centre da se rasporede. Čak se distribuiraju u privatan sektor. Postoji neki 5-6 klinika koje apsolutno te pacijente... A u ovom slučaju ove gospođe koja je zvala, da li postoji opcija da ona privatno uradi te hormone pa da joj se refundira novac iz privatne laboratorije? Mislim da postoji, ali hormoni se radi u državnim ustanovama. Ja ne vidim tu neki veliki problem. Ne znam zaista šta bi moglo da bude, ali neka se strpi, ostanu 3-4 godine, mjesec dana gore, dole, apsolutno ne znači ništa. Jasno. Dakle, budite strpljivi kad zakmeče i posle ćemo da vas pitamo da nam se ponovo javite. Miroljube, šta je oteralo Srpkinje? Ja mislim da je Srna, svi su apsolutno u pravu. Da, jeste ljubav u pitanju i ne treba čekati, ne postoji potki riska dete. Ali šta je oteralo Srpkinje od ideje da treba imati više dece? Srna je lepo rekla, 93. nemaš čime da ga nahrniš. 99. sediš sa bebom u memljivom podrumu. Neke stvari, mi smo navukli na sebe strah od gladi, i strah od bombi, i strah od rata. Do te mere da se neke majke odlučuju da, ukoliko je muško dete, da se porode u nekoj od zemalja gde nema vojske. Strah nas je da iz bezbroj razloga, sve ih je više, nažalost, ne ostanemo bez te dece ili da ne možemo da budemo dovoljno dobri roditelji. Pa znate šta, muškarci su ti koji stvaraju ambijent u državi, a krivicu prebacuju na žene. Ta priča 93. 99. Pa molim vas, kada je 99. bio rat, Slobodan Milošević kaže generalu armije Pavkoviću kao moramo da završimo, da potpišemo Kumanovski sporazum ili kapitulaciju. Kaže njemu Pavković, predsjedniče, vojska može da izdrži. A njemu kaže Pavković, a njemu kaže Milošević, jeste generale, može da izdrži vojska, ali ne može narod. Dakle, kad vi sebe stavite u jedan neprirodan ambijent, a to su gradovi u kojima od svega zavisite, gde jedna raketa može da vam udarom isključi struju vode da budete paralizovani, u prirodnom ambijentu, selu, vi imate da se prehranite. Ja se sjećam 90. godine kad sam išao da obilazim moje rođake u Crnoj Gori. To su opustila sela, tu niko ne dolazi. Međutim, kad su uvedene sankcije, da vidite, počela familija da dolazi, da obilazi rođake, ali sa cegerima i kanticama. Evo mi došli u goste, došli po sir, kajmak, luk, krompir i tako dalje. Tako da ljudi, odnosno muškarci, jer muškarci stvaraju zakone, muškarci stvaraju ambijent. Evo, gospodin koji sedi ovde, mislim da, pošto ja isto bavim medicinom, ono što on može da pomogne u ovoj priči nije samo da radi akušerski, ne bi ja sad njemu da delim savete, ali, na primer, mnoge žene smatraju da je porođaj nešto da iskaču oči i da je to muke, tantalovi i tako dalje. Moj institut za prirodnu medicinu je objavio jednu knjigu koja se zove Vodič za prirodni porođaj od jedne poznate babice koja radi prirodnom porođaju, Ive May Gaskin. I vi tamo imate slučajeve takozvanog organizmičkog porođaja. Da žena koja se porađa doživi prilikom porođaja orgazam. Imate takve slučajeve. Tako da praksa akušerska koju sam ja proučavao i koju sam ja istraživao, evo tu je gospodin da potvrdi da li je tako. Mislim da je to poslednje što nam treba u tom trenutku. Ne, samo evo može gospodin koji se time bavi da kaže da li ima smisla ovo što ja pričam i da vidimo u kom smeru možemo da, što se porođaja tiče, da pokažemo da je to nešto prirodno, da trudnoća nije bolest. Žena koja dođe na porođaj pripremljena i zdrava, a najlakše se žene porađaju između 19. i 21. godine, to je bukvalno porođaj, znači, bez ikakih tegoba. To je nešto prirodno, normalno i tako dalje i tako dalje. Tako da šta sad mi imamo? Mi sad imamo jedan ambijent koji su stvorili, dakle, nesposobni muškarci, koji su omogućili da dolaze američke serije, španske, turske i tako dalje, što mi ne pravimo neke serije gde ćemo da promovišemo taj prirodni život, nego uvozimo razne loše serije i onda kukamo imamo kako će... Imamo selo gori, a baba se češta. Tako, i onda kukamo kako idemo svi pod jednu šljivu.
Znate šta, ljudi koji su pametni, oni rade svoj posao, oni se žene, oni stvaraju decu, oni svojim ženama omogućavaju ambijent da budu majke, jer muškarci su krivi što žene ne rađaju. Kad bi muškarci omogućili ženama da kažu, vidi, postoji druga opcija. Znači, nije opcija fakultet, posao, karijera. Vidi, ova bolja opcija. Živiš kao princeza, sve ti je omogućeno. Ne moraš ništa da radiš. Kako? Ko će da kopa, ko će da ore, ko će da... Pa, čitajte kanon Leke Dukađina. Čitajte kanon Leke Dukađina i stare srpske zakone. Žena je domaćica, oslobođena svih poslova u kući, on ima sluškinje. Pa čitajte u Svetom pismu, Avram ima sluškinje, David ima sluškinje, svi ti ljudi su imali sluškinje. Naši preci... A šta će sluškinje da radi? Mislim, i ona treba da radi. Sluškinja je žena koja ne želi da bude majka, koja ne želi da bude udata za princa. Imam ja moj dinar, moju platu, neću ja tamo da zavisim od nekoga. Znate koliko je tih sluškinja koje su želele princa, ali ga nisu dobile? Nisu ga tražile. Tražile su ga u kafiću i diskoteci i na nekoj plaži, jel tako, u Minićima. Dobro, Miroljube, gde su prinčevi? Dajte odmah, dajte nam putokaz, gde su prinčevi? Dođite u sela da vidite domaćine koji mogu da izdržavaju 50 dece, a ne da izdržavaju jedno dete. Ali neće ona da bude seljanka, neće ona da živi u prirodnom ambijentu, ona voli da živi u kavezu. Ajmo samo da prebacimo to u 21. vek gde živimo danas. Ja se u nekim delovima slažem sa vama, ali recimo da je u Italiji, Americi i u mnogim zemljama, ja putujem puno, takav trend da se mnogi vraćaju na selo. Da, vraćaju se mladi ljudi tako što dobiju razne beneficije od države i naseljavaju neka opustela mesta na taj način što prave male farme. Rade ili poljoprivredu, ili gaje koze, ili krave. To su mladi, obrazovani ljudi koji sebe vide na selu. Njima je država pomogla. Jesam, kako da ne. Čitava naselja. Tamo moja rođena sestra je udata za Italijana, živi tamo dugi niz godina, tamo je završila medicinu. U gradu ili u jednom takvom selu? Živi, ima kuću i u selu, na planini, u Tramontiju, i na moru, i u Udinama. Kako su to stekli? Ima jedno dete, zato što je to njena želja takva. Pa stekli su i nasleđem i vrednim radom. I uglavnom... Nisu stekli, pitala sam, nije slučajno stečeno na selu. To bi me obradovalo. U nikom slučaju nije. Ali ti mladi ljudi imaju itekako motiva da rade to jer vrlo lepo zarađuju. Njih u svaki vikend je u Armanijevoj diskoteci u Milanu, jer to ih ne remeti da izlaze i žive kao gospoda jer to dovoljno zarađuju. Napravljena je takva državna politika da se investira u sela, i to takva sela, i to pojedinačno ljudima. I mi znamo nekog našeg prijatelja Francesca koji se Sardinije došao na sever Italije, ima svoju farmu gde pola Udina kupuje rikotu od njega i zna se da je to najbolja rikota i tako dalje. To se isto dešava i u Americi. To su velike farme koje su uvek izvan grada gde nije ništa strašno biti obrazovana, baviti se poljoprivredom. Nije ništa strašno biti majka i imati fakultet. To prosto ide jedno s drugim. Niko to nije rekao. Jelena, osvrnut ćemo se, ne znam kako je tvoje iskustvo i za Veliku Britaniju, da li imamo tu neke statistike gde je deo elitizma upravo u životu van grada. A čime se bavi princ Charles, ili znate vi to? Uprosto čarstvo. Princ Charles je najveći stočar Britanije. Da li ga to nešto remeti u njegovoj funkciji princa? Prosto, samo kod nas selo nije strašno, selo je lepo i poželjno. Nenad Jezdić je divan, tvoj kolega, jedan je od primera sa 4 dece. On uredno jeste jedan od najboljih naših glumaca i bavi se poljoprivredom. Ja sam isto za da možda kad i ovo treće dete dođe na neki nivo, imamo tu pored Beograda ili dalje, Srbija je mala. E tu će da dođe četvrto. Koliko ima dece princ Charles? Princ Charles ima 2 sina. Vidite, znači sad postavljamo pitanje za koga on živi. On, evo, vaša ta prijateljica ima jedno dete, za koga ona živi? To je moja rođena sestra. Vaša rođena sestra živi. Za koga, znači mi sad ovdje pričamo o natalitetu. Oni su otišli iz nekog trenda, znači oni su zamenili jedan, da kažemo, stil života koji nije dobar za jedan drugi koji nije dobar. Svrha života bi trebalo da bude stvaranje dobrih ljudi, stvaranje dece. Mi pričamo sad o dece. Dece su najveće blago. Znači, mi sad idemo, to je ono, ima jedna emisija, sada ne spomenjem koja tako objašnjava život u prirodi i onda prikazuju sve tako neke gastarbajtere koji su ceo život živjeli u inostranstvu, nemaju dece i onda sad imaju 65-70 godina i onda odu tamo negde u neku planinu i žive sami, čuvaju koze. Pa čekaj, prijatelju, za koga ti živiš?
Ne, ne, ovo su ozbiljne farme gde mladi ljudi, data im je šansa da to rade. A zašto im je data šansa? Svako može da proda u gradu nekretninu i nema potrebe da mu država pomaže. Mora da postoji ozbiljna, kao što mora da postoji demografska politika, mora da postoji ozbiljna politika koja pomaže mladim ljudima da bi se vratili. Postoji ambijent, postoji zakon. Pa ne postoji. Znači, pričali smo o tom. Pa ne postoji. Dakle, lično sam svedočila sada u poslednjem nevremenu čoveku koji je i u subvencije države uspeo da ode u jedno selo, jedan grad i prosto posle dve godine on je paru na paru slagao, ostao posle 15 minuta ili 10 minuta grada, vremenske neprilike, ostao bez ičega. Ali pričat ćemo o svemu tome samo na nivou sistema, neko nam je sad na vezi. Na nivou sistema. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, da li se čujemo? Čujemo. Vaša redovna gledateljka iz Beograda. Želim da pozdravim sve goste i evo da napomenem jedan od problema koji konkretno ja imam. Problem je što se cela Srbija leči u Beogradu. Znači, ja sam prvo dete rodila u 33. godini, želim drugo, ali je problem sekundarnog steriliteta kod mene. I znači, čekajući silne upute, znači da se otkrije zbog čega je nastao taj sekundarni sterilitet, ja izgubih već 2,5-3 godine, čekajući po 2 meseca kod reumatologa da se proveri trombofiliju, da nemam štitna žlezda, da nije insulin i tako dalje i tako dalje, i ništa se ne dešava. Tako da jednostavno trebalo bi da se više... Recite mi, ako nije nepristojno, iskoristit ću to što se niste predstavili. Koliko imate godina? Ja sada imam 39 godina. Znači, prvo dete sam rodila, porođena sam carskim rezom, tako da sam morala da napravim tu pauzu do 2-3 godine. Odakle zovete? Sam rezite, odakle zovete? Iz Beograda, ja sam Beograđanka, Marija se zove. Dobro, a gde ste se porodili prvi put? U Narodnom frontu, znači... Dobro. Evo tu nam je, zato nam je tu doktor sa nama, možete i da budete na vezi. Problem sekundarnog steriliteta je upravo problem nataliteta. Dakle, prvo dete je minus faza, drugo je na nuli i to treće je. Sekundarni sterilitet je sve češći. Koliko on ima prioriteta i da li se uopšte tretira u okviru ovih besplatnih programa veštačke oplodnje? Sekundarni sterilitet, nema ga toliko u odnosu na primarni. Primarni je negde oko 15%. Žena u Srbiji je infertilna, to znači negdje oko 400.000 parova, to je velik broj. Što se tiče sekundarnog steriliteta, treba uglavnom uraditi dobru dijagnostiku i vidjeti u čemu je problem. Jedino ako se promeni partner, pa problem muškog steriliteta. Žena kad rodi prvo dete, ne bi bio problem da rodi i drugo. Sterilitet prvo treba dokazati, onda sam proces inseminacije ili veštačke oplodnje, kako god, ide brže. Međutim, papir na kom piše da ste sterilni, do njega doći je, verujte mi, tantalova muka od lekara opšte prakse, preko evo žena pominje razne specijaliste. Doći do tog papira je zaista teško. Da li postoji neka varijanta da se to prosto preskuči, da se jedna ginekološka ustanova proveri, eto, ovo su hormoni, ovo su organi koji su neophodni, ovo radi, ovo ne radi, ja imam. Vi imate na sajtu Ministarstva zdravlja šta je sve potrebno da bi se predalo za vantelesni program. I to se uradi. Postoji prioritet po godinama u smislu, ne znam, neko već ima 41, 2, 3. Do 42. godine država je... Ako ima 41 godinu, da li se negde piše kao otpisan propao ili ima prioritet da bi se požurilo? Ne, ima prioritet. Do 42. godine. Pa da vam kažem, par meseci izgubit će to. Posle 42. godine to postoji... Država ne priznaje besplatno, da. Jasno. Jer ima neka šansa da se ta granica pomeri za godinu ili dve? Pa da vam kažem, sigurno. Sigurno će se pomeriti jer upravo je trenda. Kako ja znam, skoro je i pomerena. To i nije bilo do 42. Bilo je 39, 41, sada je 42 godine. I pomerat će se. Pomerat će se sigurno upravo zbog ovih problema. Govorimo sada o tome kako to dete prehraniti. Miroljub insistira na jednoj priči koja je potpuno prirodna, a to je sam svoj gazda. Ne znam da li imamo statistiku koliko je u ruralnim sredinama opao natalitet u odnosu na grad. Isto, manje je rađenje samo u ostalim naseljima u odnosu na gradske naselje. Ali ja bih ovde da dodam priču, sve ovo čemu pričamo, to su neki pojedinačni slučajevi, znate. Pojedinačni slučajevi nama ne rešavaju stvari u Srbiju. Često se prikažu i majke sa 7-8 dece, što opet ne znam ni da li je dobar primjer, ni da li nije. Mislim, preko 4 ili 5 rođene dece utiče se na zdravlje majke. Znači, nije sada, ne trebamo govoriti o tim ekstremnim slučajevima i sve ovo, ja uvek kažem da postoje primjeri dobre prakse, pogotovo u visokim razvijenim zemljama, ali onda se vratite u Srbiju, u našu stvarnost i vidite koliko je bi teško bilo
funkcionisanje i postojanje takvih naselja u zemlji Srbiji. Mi zato imamo problem što se u ostalim naseljima smanjuje, odnosno u ruralnim naseljima smanjuje rađanje zato što mladi ljudi u nekom svom prvom migratornom kretanju kreću ka većim gradovima, a onda odlaze iz zemlje. To je najveći problem što mi gubimo potencijal za rađanje. I gubimo majke. Gubimo majke koje su taj ograničavajući faktor fertiliteta. Za 10 godina Srbija izgubi 200.000 žena koje se nalaze u fertilnom periodu. Kako su sve manje ulazne generacije, tako sve više mladih ljudi, što je ogroman problem za ovu zemlju, odlaze iz zemlje. Ono što je još veći problem je što su to visoko obrazovani ljudi koji direktno smanjuju time rađanje i broj stanovnika naše zemlje, a utiču na povećanje rađanja i broja stanovnika te druge zemlje u kojoj odlaze. Mislite da oni tamo imaju decu? Pa oni će rešiti svoju pitanje nataliteta i rasta broja stanovnika ili održavanjem na tom stacionarnom nivou što će uvesti mlado stanovništvo koji se nalazi u radnom i reproduktivnom periodu i uticaće. Oni će im pomoći. Srbija gubi to stanovništvo. Ne, ja kažem, ovi ti koji odu odavde iz Srbije u inostranstvo, da li će oni tamo imati višedetnu porodicu ili će živeti na neki način kao što se živi tamo? A tamo znamo da je natalitet vrlo, vrlo nizak. Da, jeste, natalitet jeste, ali... Šta? Natalitet. Pa, natalitet evo, znači, je najveći prirodni prirešli stanovništva u Evropi. Gde? U Evropi. Ko najviše dece ima? Pa nemojte vi da gledate u Evropi sad, je li sve to tu negde? Ko u Evropi ima najviše dece? Francuska. Jedan deo Francuske, da. Nećete verovati ko dalje. Koliki je prosek njihove dece? Po četvoro otprilike imaju. Četvoro? U tim nekim delovima. A koliki oni čine procenat francuske populacije? Čine možda 2% ili 3%? Znate, naši u Americi, evo u Čikagu, sad sam došla iz Čikaga pre 3 nedelje, ja ne znam nikog ko ima manje od 3 dece. Pitanje je, oni su svi pravoslavni, jel da Srbi koji su oformili svoje porodice? Nisam siguran, ja sam bio u Čikagu da je to tačan podatak. Naši ljudi kada odu u inostranstvo, oni tamo je natalitet mnogo manji nego što je ovdje. Tamo je pravoslavna vera naših mnogo jača nego što je ovdje. U crkvenim krugovima svako koga znam ima minimum 3 dece. Minimum? Minimum 3 dece. Osim Francuske, koja još prednjači? Mislim da je Irska i onda dolazi ako se Turska računa da, u evropsku Evropa, zemlju. Da. Ali evo, kada govorimo o Evropi teritorijalno, ne po političkoj, ne geopolitički, nego isključivo geografski, čovjek bi pomislio da je taj rat kolevkama doveo do toga da zemlje u kojima je većinsko stanovništvo muslimansko, da su upravo one ti koji imaju najviše dece, a da im je standard nizak, ali da su to skromni ljudi naviknuti na neki starinski način života i da njihove potrebe i standardi nisu isto kao što se dešava nama, posebno u većim gradovima. Ali nam govori drugačije, da bogati ljudi, ne volim taj izraz kao stranu sveta, ali znamo svi šta znači kad se kaže zapad, da imaju više dece i opet se vraćamo na ono što je rekla Srna, nije problem roditi, nije porođaj problem. Porođaj traje jedan dan. Gde ima više dece? Na zapadu više dece? U materijalno bogatim zemljama ima više dece? Francuska ima. To nije tačno, molim vas. Francuska ima 4 dece. Pa najmanji natalitet. Pa evo ne, gospodin kaže gde imate najmanji natalitet, pa u zapadnim zemljama su opsednuti materializmom. Nemojte da pravimo od zapada da tamo je natalitet veliki. Najveći natalitet je u Kini i tamo na dalekom istoku. Kaka je Evropa? Evropa propada. Evropa da nema imigraciju iz istočne Evrope, pa oni bi nestali. Ko? Pa je zapadna Evropa. Oni bi nestali da nemaju imigraciju. Prvo, vi znate da je u Kini zabranjeno da imate više od jedne dece. Znam je da je zabranjeno, ali oni ilegalno imaju više dece. Ne mogu da moraju da plaćaju porez. Oni nemaju ni prostu reprodukciju. Drugo dete im je katastrofa već. Evo, dovedite od nekog Kineza da vam ispriča da li je to tako. Svi koji imaju posao mogu da imaju dece. Obrazovani ljudi vrlo lako dolaze do informacije. Danas je sve vrlo dostupno. Pa vidimo da te obrazovane zemlje moralno propadaju. A šta li ti vi zalažete za neobrazovanje? Ja se zalažem za adekvatno obrazovanje, a ovo što danas imamo je... je dezinformacija i zato imamo da na zapadnim zemljama... Ne možete da globalizujete, morate samo da budete konkretni u svakom segmentu izlaganja. Izvolite, ajde recite. Pa ne, zašto, šta fali našem obrazovanju? Našem obrazovanju, pa pogledajte kakva nam je statistika moralne maloletničke delikvencije, kolika je statistika abortusa, kolika je statistika broja dece u porodicama. A što to vezujete za školu, a ne za porodicu?
Pa gledajte, koliko sati deca provode sa roditeljima, koliko provode u tom sistemu obrazovanja? Sve globalizuje, da morate da budete baš konkretni. Na kraju uvek vraćamo, evo, slušam pažljivo, izvinjam se što upadam, na to da određeni uslovi na nivou države definitivno moraju da postoje. Da li je mene sprečilo imanje i nemanje da imam decu? Nije, što reče gospođa. Bavimo se, naravno, s jedne strane pojedinačnim primerima i ja bih mogla vrlo romantičarsku verziju, pošteno govoreći, imanja svog dece da izgovorim i kako me upravo suprotne stvari, kako da kažem, su me uvale. Zašto si se šokirala kad je žena izgovorila potkidisko beba? Pa zato što me, prvo ne znam izraz, pa sam htjela da vidim da sam dobro shvatila, a drugo, rastužuje me takav pogled na stvari. To ima smisla, kako da kažem, u bazi teme o kojoj pričamo, ima smisla očekivati pristojne uslove za život da bi u ostalom bio dobar roditelj. Moraš moći da imaš alate koje smatraš alatima za sopstveno dobro roditeljstvo. I to nije mala tema. Ne, najmanje mislim na krov. Stignu alati ti koje imaš ili nemaš u trenutku kad ti treba škola, kad ti treba i drugi sport koji košta koliko košta. Mislim, ja mogu i konkretnije da pričam svim temama baratam. Pa dakle, između 2.500 i 4.500 je jedan mesečni sport za jedno dete. Pa to dete, na primer, je ambiciozno i uspeva da popunjava svoj raspored. Što bi rekao moj komšija, ne da je Bože talentovan. Da. To je onda već kuća na kredit. Pa pokušavam da ne banalizujem stvari, ali ne bih volela ni da moje učestvovanje u ovoj temi zapravo u pokušaju da ne budem banalna, onda ispadne suvi romantizam. Nisam ja ni luda, ni s Marsa. Znam ja sve muke roditeljstva više nego što i ko nas trenutno gleda može da pretpostavi, uzgred budi rečeno. Samo hoću da kažem da postoje dva paralelna kanala ove priče. Jedno je da nema nikakve dileme, ipak da highlightujem, što bi rekli stari Srbi. Jelenin trenutak malopređašnji, dakle uopšte nema nikakve dileme da treba da imaš kao majka i pravo i uslove i na obrazovanje lično i na emancipovanje lično i na napredak i na doškolovavanje. Naravno, podrazumevajući da ti to sve hoćeš, ne govorim tako što te tera društvo, muži, ne znam ko. Naravno, dakle, s jedne strane, s druge strane, da treba da ispuniš, dakle, u nastavku te priče, sve uslove lične, kako bih rekla, da budeš dovoljno kvalitetan roditelj. Mi malo smo se bacili po statistici, pa kako da kažem, bojim se i da ne govorimo dovoljno ni o kvalitetu, jer u krajnjoj liniji roditi petoro dece ne znači roditi petoro budućih dobrih ljudi. Mislim, govorim vezano za gospodina koji je jednu lepu rečenicu izgovorio, treba stvarati dobre ljude ili tako nekako, čini mi se. To je divna rečenica, ali za sve to treba ta zadovoljna majka, zadovoljna sa sobom, što ne podrazumeva, a može da podrazumeva novac. Otac odgovoran kao jedinka, jel, kompletan, dakle opet se vraćamo na porodicu. Naravno da ta porodica i to da ne bude nesporazuma iz hiljadu razloga koje život nudi, hteli mi to ili ne, mogu biti i samo majka i samo dete ili samo majka i samo otac. Nažalost, dešava se. Nisu oni zbog toga manje porodica sutra ako ostanu sami. Mora državni program i da nije ove bele kuge takozvane uvek i iznova i da se osvežava i da postoji u kome će učestvovati stručnjaci ove vrste koje je gospodin, baveći se naukom, ove vrste, a onda i neki ljudi koji nisu ljudi od ti si dr prema tome sad za malo pogrešno rekao, kako god druge vrste nije važno, a ljudima će zvučati pogrešno. Dakle, ljudi koji, kako da kažem, se bave načinom i ljudi koji se bave brojkama. Neki nam je novac svima potreban i ne treba da nam je neugodno zbog toga što nam je potreban. Da li će nam rešiti to da napravimo dobre ljude? Neće. Možemo imati svo blago ovog sveta i napraviti totalne idiote i toga smo svedoci svaki dan. E sad, šta su dobri uslovi? Pa osim tog novca, sve ovo, naravno da je Jelena idealan primer, jer ona dok je stigla i do doktorata i do više ne znam kojih sve titula, zajedno sa svojim divnim i posvećenim suprugom, a ona je bila i posvećena majka. Ali ima ljudi koji imaju novac i bave se vrlo titulama i vrlo su obrazovani, a roditeljstvo baš i ne vide iz mog ugla, na primer, na pravi način. Ja znam
puno žena koje misle da je dovoljno da daju parice, nemaju pojma kojim prevozom im ide dete u školu. Mislim, ne bih da usitnjavam. Počinje na državi, ljudi moraju da budu naviknuti da imaju ličnu odgovornost. Treba da se usitni, ljudi se lakše prepoznaju u tim situacijama. Pare kupuju vreme, vreme trošimo na decu. Imamo nekoga na vezi, ali u nastavku moramo... Igramo se i knjigama, izvinjam se tome ko čeka na vezi. Počnimo od toga da jedne godine su besplatne knjige, druge godine nisu besplatne, nego koštaju toliko da onda porodica ne ode, ne znam, na to selo kod babe da se hrani, mislim. Ne ode ni kod babe, da. Jer nema za prevoz. Tako da... Jasno. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Dobar dan. Ja zovem iz Šapca i evo sa mojom... 3 meseca starom bebicom vas gledam redovno. O, pa čestitamo, čestitamo. Bebica kako se zove? Da pozdravim, mašemo bebi. Bebica se zove Milica. Ju, prelepo ime, prelepo ime. Recite mi, da li vam je to prvo dete? Jeste. Jeste, imam 31 godinu i prvo mi je dete. A jeste čekali? Kako ste se odlučili? Jeste desilo? Pa, kockice su se sklopile i onda se to desilo. I planiramo naravno još dece, ali bi se sve složila sa našom glumicom da je... A, srna očitala. Srna očitala. Recite mi, molim vas, da li ste čekali stan, posao, zdravo? Posao sam imala, sve se ima. I sve se dobije, i taj posao i sve, ali kakav posao? Posao i na taj posao treba da se posle vratimo. Da. I ko će da nas primi na taj posao? Jer kažu, gde je sa malom bebom? Kako, s mene, šta, kako? Nemojte mi, molim vas, sa malom bebom slati nikog. Da li ste nekada pomislili da je rešenje da za vreme vašeg porodiljskog opet ostanete u drugom stanju? Da, pa to su mi svi govorili. I meni. Znamo čemu pričam. Kaže, odmah drugo, veruj mi. Od drugarica, od svih, ja odmah drugo, odmah drugo. A ne rađam ja drugo dete da ne bi radila, mislim... Jasno, ali sa jedne strane to stoji. Moram raditi. Ali moram da vas pitam za to drugo dete. Evo šta vam je motivacija. Prvo, ostaćete sa prvim detetom duže. Ni pedijatri ne preporučuju da se ide u vrtić pre 3 godine. Jasle su neminovno zlo. Hvala Bogu da postoje, ali su neminovno zlo. Pićete duže sa prvim detetom. Dobit ćete duže porodiljsko. I vama se negde preporučuje da zbog godine i tako dalje, posle već neki period od 9 meseci, ponovo zatrudnite, a niste nikoga prevarili, zato što vaš poslodavac ne plaća ništa vama, to država dok nađe. I sa druge strane dobit ćete pare i od države, to su sada subvencije. Nemojte reći da sam ja prva koja će vam reći da ćete dobiti novac za drugo, pa za treće. Evo, čekamo 3,5 meseca, 15.000 od našeg grada da dobijemo. Koji je grad u pitanju? Grad Šabac. Toliko se dobio od grada Šabca. Evo, čekamo. Šabac, sram vas bilo. Da, sram vas bilo, da, dobro. Pozdrav za Šabac. Ja stojim kod sram vas bilo. Pozdrav Šapčanima. Pozdrav Šapčanima, ali za grad ćemo da vidimo. Recite mi, da li očekujete, da li je dete rođeno 3 meseca? Znači, dete je rođeno nešto malo pre uvođenja zakona i isplati nadoknade od države, ali tako? Verujte mi, za to i ne očekujem, pošto gde god da smo pitali u opštini, gde god možemo da pitamo, kažu, mi to ništa ne znamo. Mi nemamo pojma, nismo obavešteni, dobit ćete tih, ne znam koliko, 39.000, mada da ne bude sada pričamo samo o parama, kako je rekla gospođa Srna. Mislim, sve utiče. Utiče vaspitanje, ali kako vi da vaspitate vaše dete kad vi sutra ne znate kako da mu kupite pelene? Pa se presabirate, pa se oduzimate, pa da li imate za ovo, da li imate za hranu, da li imate ovako ili onako. I kako vi sutra da se nasmejete? Mislim, morate, naravno. Morate. Ali kako? Jako je teško. I ja, mislim... Da se bojite? Pa naravno da se svako se boji. Nenormalno. Moram da vas pitam. Pogotovo u ovoj našoj državi gde, recimo, ja u vrtić ne mogu da upišem svoje dete. Zašto? Pa evo, sad ću vam reći. Ona je rođena u februaru. U maju je konkurs sledeće godine. Ja moram da počnem da radim tamo negde u februaru. Ne, možete da predate papire ranije. Mislim da Šabac nema problem po pitanju broja dece u vrtićima. Evo, ja sam predala papire. Hvala me, gospođo. Drugi dan uprave naše dete. Da. I rekla je da neće moje dete biti ni na konkursu.
Zato što, da, pa eto, možete da proučite. Šabac, sram te bilo. A šta su rekli kad je pisao? Konkurs upisa u vrtić je u maju, dete prosto pre maja će već napuniti u veliko, u februaru rođena, neće stići na taj konkurs. Rešit ćete vi i to, ja ovim stvarno pozivam vlasti u Šabcu da povedu računa, ovo sigurno nije jedan jedini slučaj. Moram da vas pitam nešto prilično intimno, možete i ne morate da odgovorite. Jeste imali stan pre nego što ste se odlučili da dobijete bebu? Halo? Da, da, halo, halo. Jeste me čuli? Imali ste stan. A od redovnih prihoda, je li to onako bilo, ne pitam vas za iznos nikako, je li to bilo onako bezbedno, ajmo, sad je sve na mestu, jel? Ma, što se tiče prihoda, naći će se, radit ćemo i 2 i 3 posla, sve nije to problem. Ali problem je što onda nemate vremena da vas pitavate tu vašu desu. Sad prelazimo na... Hvala vam što ste se javili. Neću da ponavljam ništa za Šabac i napravili ste šlagvord za nastavak emisije, a to je ukoliko radimo od 9 do 5. Ili 3 posla. U kancelari. Ili 2 posla. Ili idemo sa njive u štalu, iz štala u dvorište i tako dalje. U kom vremenu i kako se to dete instant vaspitava u tih nekoliko sati koje mi možemo njima da... I nemojte, molim vas, ono bitanje kvaliteta, ne kvantitet. Kada je troje dece u pitanju, vi dok izgradite prvog zbog trojke... Dok ustanovite oko čega treba da ga grdite. Tačno, ovaj drugi već žvaći neki čips za koji ni sami ne znate odakle, a ovaj treći se okliznuo na pločici. Svi ste prozvani. Ma to je prazna priča, molim vas. Kako, Miroljube, molim vas, prazna priča. Vi kad živite na selu, vaše dete ide s vama zajedno, radi sve poslove, ide pored vas. Čekaj, nemojte, moje dece to rade, ne živim na selu. Šta radi? Znači, idu sa mnom svuda. Pa odlično, znači vodite dete... Koliko puta su bili u montaži? Pa evo, znaš koliko treba montaža za neku emisiju. Šta ćeš drugo nego da povedeš dete sa sobom, bezbedno je bolje da je sa mnom nego da je negdje drugde. Nemam izbora. A i velika je stvar da se vidi šta mama radi. A i te kako, idu sa nama na mnoga snimanja. Ili sede u studiju i beskreno im je zanimljivo. I moja su išla koje puta sa mnom. Ali recimo moj slučaj je bio, ja sam se jako loše osjećala, moram to da kažem. Ja sam rodila sa 21. na sred Beograda, dakle. Nije mi se desilo, nemam ni to kao opravdanje. Kao i u mladosti... Da ti došli socijalni radnik, da ti šta ti je? Pa, zavitlavala sam se sa mamom u to doba. Mama je rekla da će proveravati mesto sa kojeg sam, da niko neće verovati da sam na sred grada. Istine, da, istine. Rodila u 21. godini i tako. Nije mi se, dakle, ni desilo. Htela sam, imala sam ga nacrtanog u glavi. Prosto, užasno sam želela dete. Bio je moja apsolutna fiksacija. I meni je trebao da izguram ja samu sebe zajedno sa njim. Nekako sam dobro sad se ispostavlja, pretpostavila da ću ja biti bolja zajedno sa njim. Ali to je sad moja lična priča. Naravno, kažem, ne preporučujem odrastanje u sobstveno dete. Ne zvuči baš najlogičnije i pedagoški. Ja sam nastavila da radim. Naime, radila sam sve vreme. U stvari, ja sam bila još na studijama i radila. Nastavila sam da studiram, nastavila sam da radim i onda sam se jako loše osetila jako brzo. U tom smislu se strašno divim ljudima koji i sa decom i bez dece inače umeju da nekako se dobro osjećaju, a da svašta guraju istovremeno. Ja sam tad saznala vrlo brzo o sebi da ja ne mogu sve istovremeno. I sebi to priznala. I dosta dugo u svom životu, da ne kažem do juče, kao stilsku figuru, praktično poslom se bavila onoliko s jedne strane koliko moram, s druge strane koliko čeznem, jer mi naravno moj posao je takav da je to nešto što meni opet treba za mene celu. Jako mi je to trebalo i nisam bila srećna kad imam pauze u poslu, ali sam prestala intenzivno da radim jer sam shvatila da plačem odlazeći na premijeru. Sad možda se to neko ume spretnije da izgura, svašta neko ume spretnije od mene, ali ne pričamo o savršeno spretnim ljudima u stvari, nego o svakodnevnim mukama i nama od krvi i mesa. Inače, sve što radim je na tu temu, a ne o super herojima. Ja sam bila srećna što pravim predstavu i ja sam i tad znala sa 21 godinom da meni to treba da bih se sutra dobro osjećala. Ali sam sebi dozvolila luksuz uzimanja deteta zato što mi se i dete htelo i onda sam prosto shvatila da ja sad više nemam pravo da mi bilo šta drugo bude jednako prva ili prva pre deteta tema.
I zapravo od tog trenutka pa nadalje se praktično jedino pošteno i do kraja samo detetom jednim pa drugim pa redom porodičnim životom bavila. Da, radila sam. Pitajte me da li se sećam ičeg s posla. Ne, nažalost. Bila sam polovna osoba. A iz života? Njihovi. Iz života se svake sekunde sećam. I užasno se dobro sada osjećam kad se osvrnem. Nije bilo lako, stvarno je bilo gadno, umela sam samo... Ajde, reci nam, molim te, radi našeg gledalaca, u kom trenutku je bilo zaista teško, u kom trenutku si najviše posumnjala o sebi, prepoznaće se većina nas. U trenutku kad rešiš da sebi možeš da dozvoliš luksuz ostajanja s detetom umjesto da prihvatiš čak neki posao koji ti se tog trenutka i nudi, pritom i nije nešto primamljiv i ti si sad, jel, majka i ti ćeš ostati sa svojim detetom i bit ćeš strašno zadovoljna, ali će sutra ujutru biti jedan mali jogurt u frižideru umjesto svega što si mogla sa tim poslom da doneseš. Kad tri dana provedeš tako što ti je mali jogurt u frižideru, ti shvataš da počinješ da nemaš više izbor, nego da moraš i dalje da radiš ili da ne kažem šta god da radiš jer nemaš pravo da držiš gladno dete. I tu se plače pred premijeru, naravno, jer pritom je i pred premijera uzgred grozna bila prva u ta jednog dana igrom slučaja. Možda bi nešto drugačije bilo da je bila dobra premijera, ali sam znala da idem na groznu predstavu i da se ne dopadam sebi u toj predstavi i da igram zato da bi lagala sebe da se i dalje bavim glumom i da nešto zaradim da mi dete ne bi bilo gladno, jer nemam pravo, tu dolazimo do kvaliteta života. Mislim, divno je što sam htela dete, ali sad neko treba s tim detetom da barata, da ga nahrani, ali i da bude tu. Kasnije je bivalo lakših faza u životu. Uglavnom, u ostatku života nisam bila sama u tim situacijama, nego imala partnera koji sa mnom deli muke i radosti, jeli, i vaspitavanje i tako dalje. Dilema je večna ostala. Ništa ja nisam razrešila, dakle ni ovdje nisam došla zato što sam ja... Ne, ja bih lagala da kažem da imam velike zaključke. Samo znam da sad to mogu da kažem pošteno. Ja imam 46 godina, Aleksa, taj sa premijere priča davno, davno i akademije i ne znam čega. Ovo je jedan zreo, mlad, pametan, božanstven čovjek na kojeg sam ja ponosna. I ja na njemu vidim svaki sekund proveden sa njim. I ne postoji način da ja za bilo čim više žalim. Ja više ne žalim ni za propuštenim poslovima, ne žalim ni za čim uostalom. Ako imam imalo mozga, snage i, kako da kažem, ako sam kvalitetan primjerak da se vratim na to, ja ću sad sebi dozvoliti luksus da uživam i u drugim stvarima, cvetajući od radosti što imam ljude koji, kako da kažem, daju smisla ne samo meni, nego i planeti, čini mi se. Pa nekako, ne mislim ja da ne bih ja ispunila svoju svrhu da ih nemam, ali ja sad radije ispunjavam i sve druge svoje svrhe. To sam htjela da kažem. Sa sve lošim uslovima, sa sve izvlačenjem deteta ponekad sa nekog sporta i lažući ga malog, ako ćemo preciznije i ljudima na jasnije, izmišljajući da ne znam zbog čega neće ići na taj sport, jer se dešavalo za taj sport da nemam. Pa onda opet imam, pa onda opet nemam. I to je poznato. Onda sebi dozvolim da se i dalje bavim poslom u kome se ne zna šta će biti sutra, pa se pitam da li sam šljam od roditelja što sebi dozvoljavam da se bavim poslom koji je neizvestan. Da li bi trebalo da konačno sebe nateram na neku vrstu plate zbog koje ću misliti da sam bolji roditelj. Pa onda shvatim da ipak niko ne dira u njihova prva mesta i da će uvek biti prvi čime god da se bavim. Pa onda rešim da sebi dozvolim luksuz i ostanem u svom poslu. Tako da nisu to sve tako lake stvari. Naravno, nikome nikad su bolji i, kako bih rekla, bolje godine rodnije, što bi rekli, pa se ima para. Nisu dileme manje. Da je država imala više mesta u vrtićima i ponešto pomogla, bilo bi lepo. Nikad ni u čemu nisam pomoć države imala. Nikad dosta. Pričat ćemo i o tome šta je urađeno, šta tek treba. Ja samo molim gledalce, napravit ćemo kratku pauzu, mislim da treba. Sljedeći deo emisije u nastavku posle te pauze sa reklama će biti dinamičniji. Ne kažem da moramo po svaku cenu da uđemo u raspravu, ipak smo na istoj strani, poenta je samo da nas bude više.
da vi imate prosto posao gde pišete trocifreno. Kratka pauza sa reklamama, posle toga se vraćamo, zovite i recite nam šta god da je problem. Šta ste vi imali kada ste pravili decu? Šta niste imali kada ste pravili decu? A šta se sada dešava sa vašom decom, unucima ili nebitno koja ste generacija? Pauza, nastavljamo u tom pravcu. Po našim penzionerima, pored svih muka, a ima ih i niko ih ne omalovažava, žele unuče. To se izvede u park, to se hrane golubovi, hlebom od juče ili prekjuče, onim rezanim najjeftinijim. Vide to kao povod za život. Međutim, njihova deca od 22, 3, 4, 5, 6, 9, 30, 31, 2, 3, sve kasnije se odlučuju za, pa da ne brojimo, sve kasnije se odlučuju za to da im te unučiće daju. Mnogi od njih žele decu, ali ne mogu. Zato što? Imaju dijagnostikovan sterilitet, i to češće kod muškaraca nego kod žena, to je podatak kod kojeg se najčešće greši. Da, žene prolaze mučnije kroz lečenje, ali da, muškarci su ti koji prave problem prilikom steriliteta u jednom paru. Nemaju stan, nemaju posao, ali zaista nemaju gde da žive ili su pod kirijom pa se boje same egzistencije. Kako to da rješimo i kako da nas bude više, počet ćemo od zdravlja. Ljudi su do sada izdvajali basnoslovne cifre i Srbiji svaka čast što je to uradila kroz program koji je besplatan. To su neke stvari gde odete sa zdravstvenom knjižicom i kažete dobri dan, ja hoću bebu. I kreće jedan vrlo mučan proces, mnogo papirologije. Prva gledateljka je nam je objasnila koliko se čeka samo na uput za laboratoriju, ali gde god da se pojavite sa tom jednom karticom, to je, mislim, kao platna kartica sa hiljadama i hiljadama evra na njoj. Kada ne uspe iz prvog puta, šta dalje? Pokuša drugi put, treći. I to je to. Posle trećeg puta vi ste u obavezi to da platite, do sada su se podizali krediti, za dete ne postoji cena. Nećemo pričati o tome nikada. Ali je činjenica da kada odu u drugu zemlju, vraćaju se u drugom stanju već posle prvog pokušaja. Šta je to šta oni imaju? A nisu našle tamo u Pragu nekog drugog dasu. Isti das. Ne, poslednji par, evo ako smem i tu da se ubacim. Moja poznanica jedna je sa svojim gospodinom otišla, puno puta su pokušavali, imaju i novac, a nije im to problem, tako da su preko svega predviđenog sebi dozvolili ovde pokušaje, nikako nije uspevalo. Evo je srećna pred porođajem. Gde? U Pragu je bila. Šta je to u muškarcima u Pragu ili u vodi u Pragu ili u biolozima, lekarima u Pragu? Što oni imaju, a da nama treba? Da vam kažem, pitanje je na koji način je ostala u drugom stanju u Pragu. Da li je to donacija? Da li je to... Šta znači donacija? Donacija znači da li je donirana jajna ćelija. Pitanje je ako su ovarijalna rezerva iscrpljena kod žene, ako su hormoni na minimum, znači ona u postupku stimulacije, ovulacije ne može da dođe. A zašto kod nas ne postoji donacija jajne ćelije? Ne postoji. To je u proceduri i ja mislim da će... To je zakon, jel? Jeste. A to ja želim da budem... Znači, donacija jajne ćelije, donacija spermatozoida, i čak donacija embriona koja može. Znači, vi možete da odete... Već formirane bebe, znači, samo se stavi. Tri u jedan. A recite mi, molim vas, ako ja želim da budem donor jajne ćelije srodniku, sestri, nevažno zaista, da li postoji tu neka prepreka? I odem u privatnu kliniku i kažem. Ne može, ne može. Zakon ne dozvoljava ovde. Ali radi se na tome. Ja mislim, postoje neki akti, podakti i ostali da će se to vrlo brzo rešiti. Moramo, ili u okruženju svi bukvalno rade. Ajde što ne postoji donacija jajne ćelije kod nas. Kod nas žena koja može sebe da izdržava, ima posao i sve, ne može bez partnera da uradi ni inseminaciju ni veštačku oplodnju. Pa se dešava da mnoge materijalno jako dobro situirane žene ne mogu da postanu majke u zemlji Srbije bez partnera, nego moraju da odu u inostranstvo. Hoće se tu nešto promeniti. Makedonija je najveće tržište sperme za Srpkinje u toj situaciji. Zašto žene idu u Makedoniju? Šta je to Makedonija uradila pa naše žene kupuju spermu u Makedoniji? Ne kupuju, ne može da se izvrši procedura ovde uopšte. Može u Solunu, može u Skoplju, ali u Beogradu ne može. To je samo zakon koji... Samo zakon.
menjamo zakon. Tražimo da se menja zakon. Ajde da promenimo pre toga zakon o platama da budu jednake, pa ćemo dalje. I vratit ćemo se na komunističke zemlje, uključujući Severnu Koreju, šta god ljudi misli, koliko god mistifikovali tu državu, morat ćemo da se vratimo. Evo, Miroljub se ljuti. Ali šta da vam kažem? Ovo su priče, mislim... Nisu ovo priče. To je besplatno stanovanje, besplatno zdravstvo. Odu u Prag, odu. Pa date šta, to je, desi se jedan, dva slučaja, od toga se onda napravi priča. Uopšte nije. Ja mogu da vam navedem. Svi mi imamo po jedan, dva slučaja. Možda ja bavim medicinom, mogu da vam navedem puno žena koje su mene kontaktirale. Ja im kažem, kad vi očistite organizam, kada ste zdravi, ne može u zaprljanom organizmu da dođe do začeća. I ako dođe do začeća, ta žena ne može da iznese to dete u nezdravoj i prljavom ambijentu. Znači, moraš da se očistiš. Svaka žena koja primjeni jednostavan program čišćenja organizma, postoje lekovite biljke koje deluju na hormonalni sistem žene. Činjenica. Svaka žena koja koriguje životne navike, koja očisti organizam, ostane u drugom stanju. Imate na mom sajtu Instituta za prirodnu medicinu iskustva tih žena koje su danas majke. Razumete, ovo je sve tehnika, znači živi kao što si do sada živjela. Miroljube, imamo super stručne. Prvo imamo nekoga na vezi i onda ćemo pričati o tome koliko je stres. Koliko je stres. Sada glasamo. Nećemo da glasamo, ali činjenica da je prljav organizam dobrim delom posljedica stresa, pa tek onda pušenje, iskrnje i tako dalje. A ko je kriv za to? Molim? A one ko nas stresira, zadugo, Miroljube, a stresira nas poštansko sandoče. Verujte mi, poštansko sandoče nije mi niko pisao o srednji škole. Kako naše bake nisu bile stresirane? Moja baba ima dvoje dece i ja troje, mislim. Kako nisu bile stresirane? Pa nisu bile stresirane zato su se ženile preko posrednika, nisu se zaljubljivale, uključile su mozak i onda su izabrali dobrog domaćina, živjeli su u kući da im je sekra pomagala i jetrve i tako dalje. I onda nisu imali problema, nije im trebao vrtić, nije im trebao... Ne znam kako smo opet stigli do svekrve, ali ne znam. Imamo nekoga na vezi koji je strpljivo čekao za vreme reklama. Dobar dan. I sad ne valja država. Ja se prvo izvinjavam što ste čekali, a onda vam se zahvaljujem što ste na strpljenju. Izvolite. Prvo da pozdravim vas i sve vaše goste. Hvala. Moramo da pozdravimo i Jeleninu mamu. Evo, pozdravili smo i Jeleninu mamu. Pozdrav za Jeleninu mamu. Hoću da vam kažem da su teme zaista odlične. Ja sam majka dve odrasle devojčice. Što se tiče rađanja i toga, rodila sam 99. i 2003. iz ljubavi. Nismo imali ni kuće, ni stanove, ni plate. Pa gde ste živjeli? Gde ste živjeli? U Rumi. U kao podstanari? U Rumi. Suprug je bio u redovnoj vojsci kad sam ostala u drugom stanju. Sve se to vremenom iskristalisalo. Imam jednog vrhunskog sportistu koji je niže rezultate na evropskom nivou. U kom sportu? Taekwondo je u pitanju. Mogu je nešto profitabilnije da nađe, ali svaka mu čast. I ovo je zaista dobar sport. Smatram da je svaki sport za decu jako dobar. Želim samo da kažem da sam sretna majka, posvetila sam život svojoj deci, znači radila sam par nekih poslova neprijavljena. To se sve dešavalo kad se one odrasle. Nisam imala pomoći, majka mi umrla mlada. Nisam imala pomoći sa strane, ni financijske, niti da mi sad neko čuva. Jedino što malo ne nailazimo na razumevanje, hajde ne kažem, škole, ali malo tu smo imali, ali i to se rešava uglavnom, tako da što se tiče sporta i ti stvari, lično smatram da deca treba da budu u sportu i da budu aktivna. Stoji. A recite mi, kako ste vi taj sport finansirali? Izvinjam se, recite. Kako ste taj sport finansirali? To se plaća. Sve iz svog džepa. A kako? Supruge otput, molim? Kako? Pa finansirali i poštenim radom smo sve sticali i... Ne sumnjam ja da ste vi pošteno radili. Ja samo hoću da kažem da mnogi roditelji talentovane dece nisu u mogućnosti da baš konstantno plaćaju 4.500 recimo. Nemogućnosti. Moj suprug je morao da napusti Srbiju i da ode u Sloveniju. A pa dobro, znači dobro. Vi niste po srpskom standardu, što biste rekli. Pa to je unazad dve godine, ali do pre dve godine moje dete trenira od 30, sad ima 14. Aha, jasno, jasno. Znači, radili smo svakakve poštene poslove, odgojili smo, imamo kuću, imamo dva auta, zadovoljni smo svime. Bravo, svaka vam čast. Želim da poručim ljudima da nije sve tako crno, da se može... A počeli ste tako što vam je muž bio na liniji fronta, a vi podstanari u Rumi. Ja sam bila 3 mjeseca trudnoće kad je on došao. Došao. Da ne kažem fronta, ajde.
Pa dobro, jeste, tako je bilo. Vazdušni, da, to su činjenice, vazdušni ili kakav god front to front. Tako da, moje oba dve dece rođeno iz ljubavi, posvećen im je život, tako da... Recite mi, sada još jedino vam preostaje da u zdravlju dočekate unučiće. Vi imate, Bože zdravlja, a vi imate sina i... E, imam dve ćerke. A dve ćerke. Aha, znači sportista je fantastična. Devojčica u tekvondolu, pa sjajno. A recite mi, molim vas, za vaše ćerke, šta biste im preporučili se koliko godina treba da postanu majke ili da počnu bar da razmišljaju o porodici? Ja sam rodila stariju u 24. i smatram da je to nešto onako sasvim solidno. Niti premlado, niti ono nešto starije. A stariju kad ste rodili? Ali ukoliko smatram da se do tada može završiti neki fakultet, da se bude obrazovan, a da se posle toga, jeli, rode dete, odgaja porodica, pa posao će doći samim tim. Pošto ste prošli i posao i besposlicu, šta ćete kažete ćerki? Hoćete da savjetujete da se muž traži ili da se muž prosto desi? To kad te strefi, ko te pita? Ja mislim da nema tu šta da se traži. Ljudi ili se sretnu ili ne. Hvala. Jednostavno, to zajedničkim snagama i ljubavlju može se pobedi mnogo toga. Pravo ste. Baš vam hvala na ovom javljanju. Baš vam hvala, jako lepa priča. U stvari priča u kojoj će se prepoznati i dalje većina naših žena. Kada se priča o proseku zarade u Srbiji, kažu ljudi, ima jedan dobar vic, kaže prosečna plata je 450 evra ili ti 22.300 dinara. Tako, to je vic koji danas vlada. Kolika je prosečna plata u Srbiji? Pa ja mislim da je neto plata prosečna oko 45.000. Neto. Dinara. Dinara. Pa ne, pa moramo da preciziramo, kažu. 400, rekla sam već. Nemate podatak i da li postoji uopšte podatak o... Pošto je meni ta potrošačka korpa večita fascinantna. Evo, javljaju nam se žene koje u tu korpu moraju da stave pelenu od 1200 dinara i koje se potroši za manje od 10 dana. Moraju da stave mleko, uvek želimo najkvalitetnije mleko, to je za dohranu, koje je takođe koštao preko 1300 dinara kvalitetno. Moraju da stave mnogo više od hleba, mesa, povrća. Šta vam znači, da li se statistika uopšte bavi time kolika je prosečna potrošačka korpa za četvoročlanu porodicu? Pa sigurno da se bavi samo služba u kojoj nisam ja. Ajte, dajte nam tu cifru pa da se istim ovaj na tevrat. Ali očigledno da je propisano, tu postoje metodologija za istraživanje i neki minimum je uvek... Ali ja mislim da treba da se vratimo na temu dece i ovog. Ovo je sve za decu. Prosto... Onda Srbija ne bi imala problem kada bi se u potrošačkoj korpi nalazile pelene. Da. Imali bi decu. Srbija nema decu. Srbija ima problem što nema decu, što nema prvo dete, pa posle drugo, pa onda treće dete. Svaka majka danas ko se nalazi u fertilnom periodu mora da ima minimum troje dece da bi uspeli da zaustavimo ove negativne tendencije. Ovo o čemu mi pričamo jesu... nameću na taj kompleksnost rađanja i imanja dece. Znači, nije samo to da li mi imamo ili nemamo para, pa ćemo se odlučiti na decu. Da li imamo ili nemamo partnera, da li... Postoji puno tih mera, aktivnosti koje se odnose na svakog pojedinca. Znači, žena kad ne radi, trebalo bi nekako da krene da radi, da se obrazuje... Da, kad krene da radi, već su drugi problemi. Kako uskladiti rad i roditeljstvo? Ako ne može da ostane u drugom stanju, onda kako povećati tu reproduktivno zdravlje žene ili kad je u nekom mlađem periodu, da bi kad je u periodu spremna za rađanje, mogla da rađe. Znači, to su jako puno mera i svaki pojedinac, tu je najveći problem, što država ne može jednom merom, jednom definisanom strategijom da pokrije sve individualne potrebe nas koji odlučujemo o rađenju. Svako od nas ima svoj odnos prema životu, prema tome da li želi ili nema. Ko je vas pitao, ko vama traži te statistike? Znači da se sad pozove zavod i da kaže slušajte, ja sad radim plan budžeta za nebitnu opštinu, hoću da čujem da li imate podatak, da li je natalitet u porastu, pa da prosto odvojim više para za decu ili da forsiram treće dete ili prvo dete. Ko to vama traži? Ko se time bavi? Bavi se kabinet sada koji je definisan, znači ne postoji čak ni ministarstvo, jako je ozbiljan problem, nego postoji kabinet definisan za, bez portfelja, definisan za demografiju i populacionu politiku, ali svakako da
taj nivo bavljenja na tom nacionalnom nivou mora da se spusti na lokalni nivo. Tačno. I da svaka lokalna zajednica, opština, tačno, mora da vodi računa o svom stanovništvu. Prvo da vodi računa da mu ne odlaze majke, jel? Pa dobro, tako je, da ne odlaze potencijalne majke. Jeste, da, ali po statistici žena je ta koja je nosilac nataliteta. Reprodukcije. Dakle, reprodukcije. Mi treba da se radujemo rađanju devojčica. I evo šta se dešava, jer to je ono što će nas povećati, da nam treba bar hrast, a ne jedna šljiva. I evo šta se dešava. Ljudi koji dođu u situaciju da ostanu u drugom stanju prirodnim putem, najčešće je pitanje je se vidi pol, da li se vidi pol. Da li ste bili u prilici, ne prilici, da se neko razočara kod prvog, drugog ili trećeg deteta time što je dete žensko? Da, da. Postoji, to je zemlja Srbija. Znači, kažemo, nema ništa lepše od zdravog muškog deteta. Zdravo, da. Nek se rodi dete, ali neka bude muško. Da, bude muško, da. Tako da. Strašno. Obično, koji ne imaju, recimo, tako, dve, tri devojčice, hoće muško. Moja baba je govorila. Sad. Miroljube, molim vas, ajde, uključite se. Evo, ja razgovaram sa gospođom i kažem kako moja baba govorila meni da ćerka vredi ko pet sinova. Ja sam tad imao 10 godina i rekao sam da je baba šta pričaš. Međutim, ja kad sam posle dobio ćerku, vidio sam da je baba bila u pravu. Tako da moj prijatelj, čuveni Gusar Vukojica Sandić, on ima 4 ćerke, ja mu kažem ti imaš 20 sinova. Da, srećom ne govore svi tako. Nažalost, mnogi čujem govore. Da, radi se, zloupotrebljavaju se medicinske metode kojima se rano otkriva pol i radi se abortus u najbezbednijem periodu. Dakle, čisti se embrion samo sa saznanjem pola. Vi ne možete da kontrolišete da li je ona u privatnoj klinici uradila CTG ili nebitno da li je nekim 3D ultrazvukom utvrdila da je u pitanju žensko. Ona zakonom ima pravo na abortus i dolazi kod vas na kliniku i kaže dobar dan, ja sam u drugom stanju, hoću ovo da očistim. Da li je tu obavezan razgovor psihologa, da li tu može da utiče socijalna služba, to dete treba da se rodi i uvek ima ko će da ga usvoji. Moram da kažem da dece u Srbiji za usvajanje nema. Nema, nema. Deca u domovima... Znam, čeka se godinama. Čeka se godinama. Dakle, koliko vi imate prava da tu upetljate socijalnog radnika, ali ajde, socijalne službe su na lošem glasu, da kažemo, barem psihologa koji će da porazgovara sa ženom i da je, ne znam, zamoli, ne uvredi, da je natera da još jednom razmisli o tome da se dete čisti. Da vam kažem, kad se radi o više rodkama, znači žena koja ima 2-3 dece, tu nešto mnogo se i ne trudimo. Znači, njena je odluka i to je tako. Ona koja prvi put zatrudni i hoće da prekine, i tekako pričamo. Znate, prvo ja. Znači, sačekamo 10 nedelja, to je taj neki maksimum zakonski dozvoljeno. Ona dođe sa 6 nedelja, znate, dođete za 10 dana pa da vidimo, pa obaveste roditelje, pa majku, pa oca, pa niko ne zna. I dešava se da pristanu i da ostane. Dešava se. Zadrži. Da, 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 apsolutno. Ali što je opet u stvari priča šire konteksta. Jer je pitanje koliko je njena ideja da je greška, koliko neko utiče na nju, gde se vraćamo na muški pol. Ima puno muškaraca koji su nesrećni sa ženskom pri ideji da će imati žensko ili ne daj Bože žensko. A pritom su žene, Srpkinje, a ne Srbi. A čekaj, ta žena je birala tog partnera. Naravno. Znači, ona valjda da je birala dobrog partnera koji i onda s njim da porazgovara i da kaže, jesi ti zainteresovan da imamo, je li tebi sve jedno muško, žensko? Pa on, ne, ako ti rodiš, ako vidimo da je žensko, odmah ćeš da abortiraš. Onda nema šta s njim da ima, ali devojke, mnoge o tome ne razmišljaju, nego ih vodi strast, zaljubljivanje, a ne razum, kao naše bake, opet ću to da ponovim po 100. put. Zašto ste vi to, šta je to baka vama tako strašno rekla o zaljubljivanju? Pa vi stalno forsirate da ne treba... Biti zaljubljen, to je znači biti bolestan. Znači, mozak vam je u alfa režimu i vi uopšte... Otkad ima istine. Jeste smešno, ali ima istine. I vi uopšte ne razmišljate šta će da vam se desi. Razumete? Znači, to je jedno bolesno stanje. Zato je bitno da bude uključen mozak i da onda da vi tog mladića s kojim, naprijed, ili mladića, da ja pričam kao muškarac. Znači, ti kad gledaš devojku, ti gledaš da li ja želim da moja deca budu kao ova devojka. Pa i mi to gledamo. A ne da li će ta devojka da bude dobar seksualni objekat, nego da li će ta devojka... Molim vas, ali i žena kada se zaljubi, ona kaže, jao, kakav je divan, ja želim njegovu decu. Ali ona je zaljubljena, ona je zaljubljena, da je ona bila pametna, pa konsultuje stariju osobu, neku babu, tetku, strinu, rekla, vidi,
taj momak, on vozi motore, on tamo ovo, on skita, ništa ne radi, pravi se frajer, skino fazone sa američkih filma, beži od njega, puća ti pogibija. Ne, ja znam, onda ne sluša. Ne sluša. I onda se dešavaju ove stvari i onda pričamo kako će se... Vreme je vrlo bitno tu. Čak i da se zaljube, ja mislim da zaljubljenost traje 2, 3, 4, pa možda do 6 meseci. Treba boraviti sa nekim bar godinu dana, pa da onda ocenite da li je ili nije za vas. E, a sad uplićemo tu malo i religiju. U stvari, malo ćemo da umrsimo. Mislim da mogu. Kad prođe vreme, sa vremenske distancije može se sagleda bolje nego prva 3, 4 meseca. Studije pokazuju da ono što najviše pogađa mlade ljude je raskid sa partnerom. I onda ljudi to isprobavaju, jednog, drugog, petog, i onda se pretvore u duhovne ruševine. Zato postoji sigurna metodologija koju su naši, koji pišu. Jel volite vi svoju ženu? Molim? Jel volite svoju ženu? Ste zaljubljeni u nju ili je volite? Nisam zaljubljen. Znate šta znači voleti? Ljubav po Bibliji znači brinuti onome što ti je povredno na dar. Znači, da li ja volim moju ženu, to treba nju da pitate i da kažete da li Miroljub tebe voli. Sad ja da kažem volim moju ženu. To morate nju da pitate. Šta želite vašoj čerke? Sramoto da kažete kako vam se zove. Znači da ja volim moju ženu. Kako vam se zove? Kako se zove žena? Moja žena se zove Gordana. Gordana volim. Recite. Ali gledajte, pazite, to što ću da kažem ženo volim te, Gordana volim te. Ja da li nju volim pokazuje svoj životom. A danas muškarci pričaju ženama volim te ovamo, gledaju svaku priliku da je prevare, novac ulažu u sportske kladionice, a ne u ženu. Pa žena je najvažnija objekat pažnje u kojoj muškarac treba da investira. Jeste li počeli da tražite muža za svoju čerku ili ćete pustiti čerku da se uda sama? Pa ja, moja čerka će mene da konsultuje, ja sam ju učio da mene konsultuje kad bude sutra tela sud. Koliko ima godina? Počela da izlazi s momcima? Moja čerka nikad nije izlazila s momcima, ona ima 18 godina, ona se druži sa devojčicama. Kad bude htjela da suda, kad bude bila zdravna, će dođe kod mene, kaže, tata, hoću suda, ja ću kaže, vidi, ima ova dobra familija, ima ova, dobar momak, ovo je ovo, izvoli, bire. I ona neće reći, e, ima ona i tamo, zato što sam ja od malih nogu učio. U kojoj školu ide? Ali šta ako vam kaže? Pošto je godište moja čerke, u kojoj školu ide? Ona ide u školu, znači ona je, to je dete koje, mislim, ne postoje više muške ženske gimnazije. To je treće godine gimnazije, je li tako? Moja čerka je napustila srednju školu, ona ne ide u školu, što sam ja učio da to nisu one škole kao što su nekada bile. Vi ste nekada imali devojačku gimnaziju, gde su devojčice bile odvojene od dečaka. Prva ženska, realno, u tu sam išla, to je posle toga peta Beograda. Zumete, znači... Treća muška, tu sam ja išla, ne vidim da sam nešto, da sam nagrađena. Nekada je, pa dobro je. Moja čerka je, godište vaše čerke, 5-0 i u školi. Šta znači to što je 5-0? To znači da uči redovno, da ide u gimnaziju i da se super snalazi u životu. Ili izlazi s momcima? Naravno da izlazi, ima dečka. Stvar, jesi se zaljubila? Pa ne znam da li se zaljubila, ali meni se dopada. Ima dečka, sigurno. Ima i prebrče odnose sa njim. Naravno da nema, to su mala deca. A znači oni kad ostanu nasamo, oni čitaju sve to pismo. Ne, nego deca treba da izlaze, treba da se druže, treba da upoznaju. Treba se zaljubljuju. Treba da se, ne znam, treba da se vole, ne da se zaljubljuju. Kakav je momak? Pa to je neko fino, skromno dete koje je isto tako dobro đak. Jesi ga upoznao? Jesam, kako da ne. Jel moguće da si za svoju rođenu ćerku rekla dobar je? Pa naravno, ko što je za svekrvu, kažem da je divna moja svekrva, divna žena. Jelena, nemoj sada da me brineš, taman smo stekli poverenje, em divna svekrva, em dobro zem. Nego mislim da decu ne treba držati pod staklenim zvonom, oni moraju da imaju neka iskustva. Mislim da stvari osim toga nisu crno-bele, ipak na jednu temu divna je statistika, zato da bismo umeli nekako jednostavnije, vrlo često o velikim stvarima da mislimo i važno. Vi znate da ste vi upravo svom rođenom detetu preporučili da sledeće godine rodi prvo dete. I da ne ide u školu, to su strašne stvari. Moje dete ide u školu, ali dete uči od mene. A koji će diplomu dobiti? Ali mu treba diplomu. Pa naravno da treba. Za šta mu treba? Pa za posao kojim će se baviti. Za posao, pa neće moja čerka da radi u tuđoj firmi da bude rob. Moja čerka će da... Nek radi za sebe, samo šta će da radi? Radi će, možda radi u mojoj firmi, da bude... Ne, ne, ali šta ako tata nema firmu? Tata nema firmu. Obaveza svakog oca je da svoje deci omogući posao i da svoju decu dobro oženi. To je obaveza svakog ozbiljnog oca. Danas očevi svoje deci ne nude posao da naslede. A šta će oni koji nemaju oca, nego ne daj Bože nešto se desi i ostane bez oca? A moj tata mene učio da sviram gitaru i pevam. Moje čerke su završile. Idi u gimnaziju. Vi ste se udali na vreme, rodili ste sa 21 godinom. Vi treba da ispričate devojkama iskustvo kako se lako porađa sa 21 godinom. Ma nije porođaj problem, Miroljube, šta vam je? Pa i se 41 žena. To je dan kakav god daje, jedan dan i proći će. Evo, pogledajte vaše vršnjakinje koje su se udale tamo sa 30-35, uporedite sebi nju koliko ste vi srećni što imate decu.
Koliko je vaš život oplemenjeniji zato što ste se rano porodili i tako dalje? Ja se tako osjećam, pitanje da li se oni slažu. Evo, pa pogledajte kako izgledate mladoliko i tako dalje. Neko nije zreo sa 20 da ima dete, ali sa 25 ili sa 30 jest. Pa evo neka kaže ginekolog kada je žena biološki. Ne pričam ja o zrelosti, to pričam o ovoj zrelosti. A samo da ispričam jedan vic. Nije vic, ali je optimistična priča unazad. Ja sam dakle imala, tako su doktori rekli, ma idealno, sve je bilo idealno, jel, u 21. godini se porađam, pa to fantastično, pa to sportsko telo, pa to karlica ovakva, karlica onako, šta sam sve čula o svom telu, koliko je idealno za porađaj i za no... Bilo mi je divno drugo stanje, to su moja iskustva, zaista bez ikakve foliraže za, mislim, da je do mene, ja bi mogla svaki dan da uživam u drugom stanju, nikad se jačom, boljom i pametnijom. I nekako veselijom i mudrijom nisam osjećala, ali to je sad druga stvar. Svakako pripremaju me kao, jeli, za porođaj. Mene to čak malo i vređalo, kao, mislim, pripremljena sam prirodno, jeli, ali ajde da učinim prijateljima, doktorima, kao pažljivo ih slušam sve što mi govore. Ja sam nešto kao se dogovorila sa nebom da tu nema nikakve dileme, da će sve biti u redu i da znam ko mi dolazi i tako. Elem, tako fantastično pripremljena sa sve doktorima, kumovima, prijateljima, porodičnim, CTG-ovima, više ne znam kako se zvalo sve, na čemu su me gledali i što je postojalo u Narodnom frontu i što nije tada. Odem na porođaj. Sad ja sam malo dresirana da ne idem daleko u priču, da bol, kako bih rekla, ne vidi mi se, scenski sam čovek od kad znam za sebe i sad mene boli, ali ja lepo kulturno kažem, mene boli. Ja, što boli? Ne bih, znate, mene malo... Diktiski ispravno, mene malo, znate, sa svim akcentima preciznim, znate, možda me sad malo više boli. Da, možda me sad malo više boli, znači. To je ona faza kada žene po ginekologiji i po odeljenju urlaju, umiru, žele da ih Bog uzme pod svoje i ostalo. Tako meni moj kum, odnosno mamin kum, ne reši da ja nisam još u porođaju. Žen kume, ja sam jako intenzivno u porođaju. Ako vam nije problem da počnemo sa celom pričom, to traje beskonačno. Proveri on mene na aparatima, kako god da se zove, kaže, vidi stvarno, naravno i ambulantni pregled, kaže, stvarno krenuo porođaj, ja kažem, kume, molim, samo nemojte po ovom izrazu lica da sudite. To mi je posao. Nas su tukli u baletskoj školi da nas se ne vidi, da nas boli. Pa tako bilo, šta da radim. Sve okej, i to sam sama birala, niko mi nije krivi, nije mi žao. Elem, ja se porađam 784. sat, ne ide. Kraj priče zvuči strašno, ali nije, živi smo, evo, zdravi i veseli i zavitlovamo se na taj račun i Aleksa i ja. Dakle, preživimo jedva i Aleksa i ja. Zašto? Zato što ni na jednom od pregleda nisu primetili da je Aleksa umotan u pupčanu vrpcu. I to, nažalost, intenzivno umotan u pupčanu vrpcu i onda, naravno, je porođaj kretao. Ja sam se prirodno porađala oba puta takođe i po svom izboru, naravno, moglo je drugačije. Sve se to veselo i lepo završilo, živi, zdravi i jednog trenutka malo nije bilo zgodno kad sam čula sestru kako šapaće doktoru, ako se za 5 minuta ne porodi, ne garantujem ni za nju ni za dete. To mi je malo viška bilo u porađaju, ali možda nije loše bilo. Ali onog trenutka svi kažu i svi to potvrde i to je jedna od retkih stvari koja nisam čula drugačije razmišljanja, a to je jao, ali kad ti daju bebu... Ne, jeste, ne samo to, nego ja sam svoju, kako bih rekla, pedagogiju započela zapravo konačno u tom trenutku sa Aleksom, makar je posle bilo džombavo, ali je izašla na dobro. Onda sam s njim se prošla puta, reka, dušo, molim te, sad izađi. Ne znam kako, otpetljaj se iz te pupčane vrpce. Do dana današnjeg, naravno, ne znam, verovatno bi doktori mogli preciznije sa tog stanovišta to da ispričaju. Šta se zapravo desilo, po meni se malo čudo desilo, jer je odjednom posle... Da vam ne pričam, koliko sati, noći, svega se zaista nešto desilo i Aleksa se porodio. Aleksa je po mom dubokom uverenju, takav i dan danas kad nešto reši, tu Boga nema. I mnogo sam srećna zbog toga. Dakle, snažne volje, Aleksa je izašao, hvala mu na tome, na ovaj svet. Te ostado smo i on i ja
Naravno, u sve stručnjake živi i zdravi. Hoću da vam kažem kako sve u nastavku priče nije crno-belo, u sve stručnjake. Ma sve, ništa. Koji nema dileme da su bili stručnjaci. A zamisli da ih nije bilo, nego da su se porađala. Zamisli 4-8. Ne želim da zamišljam. U kući ili u kući. Dajte peškiri i čistu vodu. 90% žena se porodi bez ikakvih problema. Mogli bi... 90. Malo našalimo i pod kruškom. Ali prirodno ili epidural? Šta sad radi? Ne, ne, pričamo za prirodno. Naravno, epidural i ostalo. Verujem, prirodno. Za 10% zaista je potreban ginekolog. Dobro. Gde može da se desi. Sve ostalo šljaka babica. Pa ne šljaka babica. Sad mi objasnite. Mogu da pitam doktora nešto? Babica je da pomogne. Šta mislite tih 10% koje se ne porode, da kažemo, prirodno, normalno i tako dalje? Da li... Da su bile, da su imale kilažu kako treba, da su bile zdravije, da li bi se i one porodile? Da li mislite da je faktor ljudski ili je faktor neki na koji one nisu mogle da utiče? Pa sigurno egzogeni faktor. Mi imamo recimo dijabetes u trudnoći, krupna beba. Znači... Da ne možemo zbog disproporcije pustiti ženu u porođaj, znate. Znači, kada bi žene bile pripremljene za porođaj, ne bi bilo problem. Ali zato imamo ženu koja ima usku karicu, ne može teoretski da se porodi. Da, da, da. Znači, moramo raditi carski rez. Ili neki tumor koji smeta i previja i tako da. Svega i svačka. Tako, karlična prezentacija. Moram da vas pitam za ovih 90%. Karlično, nemoj se porediti. Prosto da upoznamo ove devojke i sve, i bake koje se sad, ove vremena su se promenjala, bake više nije to sve tako. Promenjala se vremena. Moramo da pitamo i vas kao ženu. Ja vas stalno gledam kao izvor statistike, ali molim vas da se uključite. Ali pre toga ste žena. Ali pre toga da, mislim, ali pre svega ste žena. Žene koje, pomenula ih je Srna, sigurno sam da ih Jelena nije mimoišla. Ne znam da li ste se vi porađali u društvu ili sami. U Narodnog fronta. Pa da. Ne znam kako to zovete. Ne, ja sam imala tu svečanu priliku da se renovirala sala, pa nas je bilo 9. 9 žena u Višegradskoj. I tad sam svedočila tome da od 9-8 žena psuje muža. Različite su to imena. Zorana, Dragane, Milane. To se kune, to se grdi. Ali se to brzo zaboravi. Ili to loši sobi. Ja vam pričam o periodu kad počinje ovaj Srnin lep dikcijski književni deo. Ja, mene boli, mene malo više boli. Ne zamerite ako ne izgledam dovoljno sređeno za porođaj. Da, da. I to, onda sam videla recimo da se mlađe žene izvijaju u položaj koji liči na most, ona iz osnovne škole. Babice viču, grde ih, pljušti i šamari kad postaju histerični. To zaista postaje opasno. Od tih 90% žena koje se tako lepo porode, koliko njih prođe u tišini? Molim vas, vi tu praksu znate. Da vam kažem, Srna, nemaš pravo glas. Jelena? Nisam. Hoćete li ja da kažem? Samo izvolite. Doktor, izvolite. Da, mi... Kompenzujemo sa epiduralom, sa lekovima, da zaista bol kompenzujemo i obezbolimo. Međutim, zaista boli. Mnogo boli, doktore. Vidim da verujete, ali ne znam. Kažu da muškarac, kolega sigurno zna da muškarac ne bi mogao taj fiziološki bol da izdrži koji izdrži žena pri porođaju. Pričamo za čistu prirodnu varijantu, znači bez dodataka, bez analgetika koje mi dajemo. Ali imamo puno pravo da vičemo. Apsolutno. Time se praznite, znate, to je... Čovjek tu neku negativnu energiju izbaci u sebe i skoncentriše se. Mi nemamo nameru da vrištimo, ali to se dešava. Ja čujem sebe kako vrišti. Ali moram reći, izvini molim te, ima jedna slatka stvar koja sam se sad setila pred sami porođaj, taj prvi o kome sam malo čas pričala. Jednog trenutka mamu, koja je tako dosta jednostavna bila kad su najvažnije stvari u pitanju i naravno potpuno sam je s razlogom verovala, stisne me za ruku pred izlazak iz stana u kom je bila i ona. Ja kažem ovako, ali kao da ne čuju drugi, ne bi sad da kvarim tu ideju, idem na porođaj, sve mi to nešto lepo, kao. I ovako stisnem, naravno, ne zarijem nokti, kažem, ajde sad mi samo mi kratko reci, hoću hteti da umrem. A ona mi kaže, izvini, užasno, inteligentno, majčinski i mislim da je tu negde ključ, početak, sve o tome. Čekaj, samo trenutak, izvini, slušaj ovo. Kaže, dušo, kako god daje, naravno ne odgovori mi mudro, jel? Kako god daje, seti se samo da žene požele ponovo i to vrlo brzo. Ne vrlo brzo, ne dovoljno. I mislim da je to dosta ključna stvar. Odmah daj mi još, ovo je prošlo, ajmo opet. Ajde, predstavimo tvoju mamu. Aha, da predstavimo, nešto sam drugo čudila. Kako ćemo? Moja mama. Moja mama. Moja mama za početak i kraj i mama moje dvojice braće. Osim toga, Dunja Lango poznatija ljudima kao Dunja Lango. Dugo već, iako su je znali, nije bila Dunja Lango. Dakle,
Ali eto, po tom prezimenu, pa najpre spikerka, pa voditeljka, pa novinarka, pa glavna i odgovorna urednica zabavnog i kontakt programa. Ženama je važno da se ovo čuje, tim pre što je više nema, želim da kažem. Razno što je uradila, između ostalog prevodilac, dakle jedna vrlo obrazovana, elokventna žena koju sa mnogo nežnosti mnogo ljudi oko mene pominje i seća se i na tome sam posebno zahvalna. Evo baš i Jelena maločas, ali o tom potom, vezano za svoju kultnu emisiju. Jelena, međutim da, na početku i na kraju, često na užas svojih prijateljica, toliko pre svega i posle svega mama, da se ona stalno šalila da misli da možda će jednog dana neko o njoj reći da je nekako, da su svi očekivali od nje da bude tako nosilac baklje velike feminističke emancipacije, a da ona se u stvari osjeća kao srećna malograđanka i zadovoljna mama. I da je možda strašno i da će možda razočarati sve žene sveta koliko joj je to najvažnije, ali zaista je po tome živela. Dakle, moje braće i mene najveći božanstven, topao, mudar prijatelj do kraja života. Hvala sam. Moja mama. Hvala sam. Važnije. Miroljubo. Dakle, žene, malo smo se odmakli od tog dela, imamo jednog gledalaca. Miroljube žene. Da, miroljube žene. Da li ste vi svesni da vi želite vaše ćerke? Prvo, šta mislite o epiduralu? Mislim da to nije dobra opcija. To je isto kao i kad popravljate zub. Ako postoji određena bol, možete da stomatolog može bolje i kvalitetnije da uradi. Isto epidural je vrlo problematičan zato što može da dođe do teške povrede kičme. Znači, ono što je ključ, to je da je porođaj nešto prirodno. Što ja ne bi preživao. Trudnoća nije bolest. Ali bi volila da vidi Miroljubo kako se boleće. Praksa je pokazala, evo gospodin je sad malo prepotvrdio, praksa je pokazala da kada je žena iole zdrava i spremna za porođaj, porođaj prođe na prirodan način. Naše bake su se porađale samostalno u prirodi kao što se i drugi organizmi dolaze na svet. To mogu samo njihovi unuci i deke da pričaju. Ja vam pričam o ženama. Današnje žene žive na jedan drugačiji način. Žive u neprirodnom ambijentu, nemaju muževe da brinu o njima zato što loše biraju, odnosno majke ih nisu naučile kako da biraju muževe i nisu im u tome pomagale. Tako da, a muškarci su krivi što su stvorili taj ambijent loš. Ali vi želite vaše ćerke da se porađa prirodno sledeće godine? Apsolutno, ja želim, ali ja ništa ne insistiram. Ja ju kažem, ovo je dobro za tebe, ovo je dobro za tebe, ti izaberi. A šta ćemo ako vas ne posluša? Njen put. Hoćete vi biti dalje njen tata? Pa gledajte, ja sam stvarao porodicu da meni bude bolje i da im omogućim da budu zdravi, normalni ljudi. Ako oni neće da budu deo moje porodice, mogu da žive na nekom drugom mestu kako oni hoće. Ali to vaš neuspeh. Pa gledajte, i Bog je stvorio svet. Znate, Bog je, na meni je da ja uradim ono što je do mene, da njima omogućim i da im promovišem i da im približim, da je zdrav koncept, prirodan koncept, dobar koncept i kako da se žene. Ja im stalno pričam. Evo, pogledaj ovi što su se zaljubljivali, ovaj tvoj rođak, ovaj tamo, pogledaj kako su nastradali, pogledaj ovi što su ulazili u predbračne odnose, što su se zabavljali, gledaj kako su nagrabusili. A što su srna, ono što najviše pogađa mlade ljude, jeste raskid sa partnerom. Pazite, ono što najviše pogađa mlade ljude je raskid sa partnerom. Tako da tu, a na drugom mjestu je smrt bližih. Tako da ja najviše što mogu to je da, isto i u ovoj emisiji, da ljudima kažem, postoje pravila i zakon i zdravlja. Ako ih poštujete, bit će vam dobro, nećete nikad biti bolesni. Ako ne poštujete, čovjek je jedni organizam u prirodi koji je bolestan. A šta ćemo, Miroljubo, s ovima? Zaljube se u studenta, bre, de, ja znam šta će sa njim. Zaljubi se u studenta. Da mu je majka pričala, ćeri, nemoj da se družiš sa studentima, jer to su prevaranti, muškarci. Muškarci su najveći... Kako prevaranti? Toliko sam u decu rodila iz države ih sve. Čovjek u svoje vrijeme bio... Evo, dobro, u redu. Tako da... Pa, ali sam se zaljubila. Šta Crna, šta Jelena? Jeste svi iz ljubavi, sigurno jeste. Evo ovde četiri grešnice. Dobro smo prošle. Praksa je pokazala... Ali znali smo šta radimo. Praksa je pokazala da je devojci... Morate mi pokazati tu vašu statistiku, ali mi ćemo gospođu pitati za statistiku. Jer muškarci su najopasnije zveri u ovom svetu. Tako da moraju da... Devojke moraju da budu dobro obučene od svojih majki. Da ne bi loše prošle. Znate šta mene samo brine? Ja sam verovatno grozan roditelj. To ako nisam
nisam do sad shvatila, sad sam shvatila. Nešto razmišljam, ja se ne bih usudila, vrlo ozbiljno sad govorim, iako zvuči kao vic, možda. Već smo ustanovili kad me boli da zvuči kao vic. Mene je prosto strah kad se smeje, sad brinjam za sad. Šalim se, ne. Ja, na primer, se ne usuđujem da deci, kako da kažem, s garancijom te... Govoriš te upotrebe života i konačne pravce izgovaram. Ja naravno sam sve učinila da im izgovorim, da im pokažem, ali da se zapitam pred njima. Ali to se pričamo nekako... o tome da ne smeš, nemoj, ne, da se drogiraš. Ne, ali mislim da lakše dete ja sam živi rodila, ja ću kao da miroljubovo dete. Ne zavidavam se uopšte. Bog, mislim da je lakše živeti kad ti roditelj, kako da kažem, tvrdi da ima neopozivo dobro rešenje za tebe. Objašnjava, uverava. Iznosi dokaze. Znači, ako nije u pravu, pa nismo svi jebani, nismo svi u pravu. Čujte, ja sam grešila. Svoje poživimo jedan i drugi srećan u svojem okruženju. Jel mislite da postoje različiti zakoni zdravlja za vas i za mene? Ja mislim da postoje različiti životni principi. Samo ću zamoliti Gordanu da nam kaže statistički procenat razvoda u odnosu na broj sklopljenih brakova. Godišnje se sklopi oko... A Gordana kaže, po licu se videlo da ne valje. Nego uvek pogrešno se tumače ti podaci. A i sad, kako ih ja budem izgovorila, moram vam reći o čemu se radi. Znači, godišnje se sklopi 35.000 do 36.000 brakova. Dobro. Tendencija je pada, ali zato što je manje stanovnika u tom uzrastu, sasvim ima nas manje, sasvim je normalno da je. Ali postoji i deo stanovništva koji živi u tim vabračnim zajednicama, tako da je sve to uz... Miroljube, pravite se da niste čuli. Broj razvedenih brakova je oko 9600 u toj godini. To ne znači da ima veze sa ovim sklopljenim brakovima. To je samo presek u jednom trenutku. Znači, ti brakovi traju otprilike oko 13 godina i najviše se razvode u prvih 4-5 godine. Tu su je najveći broj razvedenih. U prvih 4-5 godina? Jes. Doktore, moramo da umešamo. Pričam za Beograd. Pričam za Republiku Srbiju. Bez podataka za Kosovo. Moram da vas pitam. Postoji uvek ljudi koji se trude da ostanu u drugom stanju, onda kad dignu ruke od svega, tras, evo ga dete. Često se kaže da je to neko gore vidi i upravlja, da nije do nas, naše je da damo sve od sebe, ali da se dešavaju stvari više sile sam Bog. I sad, koliko postoji parova koji su se prosto spojili, zdrav je on, zdrava je ona, ali nisu kompatibilni. Jasno, jasno. Negde oko 10%. Znači, 10%? 10% takozvani idiopatski sterilitet, gde potpuno su zdravi i muškarac i žena, ali tu ne funkcioniše u nekom imunološkom smislu. Kada dođe do razvoda, oni apsolutno ostvare potomstvo. Samo ih dođe kod mene. Nisu kompatibilni. Ma gde nisu kompatibilni? Dođe kod mene, kad očisti um i telo, postanu kompatibilni ovako, molim vas. Dobro, vi bi trebali da imate... Evo, pa uđite na moj sajt, Institut za prirodnu medicinu, da vidite iskustva izgleda. Žene starije od 35 godina, 6 meseci, znači... Pustiti ih, ako ne ostvare trudnoću, već problem postoji. 35 godine, 6 meseci. Tako je. Ove koje su do mlađe, godinu dana maksimum, ali od 6 do godinu dana. Pa dobro, to mi zvuči dosta bravo. To je 6 pokušaja. A šta savjetujete u tom slučaju? Mislim da se krene odnos, krene sa dijagnostikom, prvo krenemo sa muškarca. Najlakše, ne bez boga. Moram da pitam... Da ispitamo njega i onda krećemo sa ženom. Evo sad ću reći. Miroljube, napravimo skrisak. Ti muškarci što su problematični. Oni da odu kod Peranovića. Znate kakvi bi bili dobri muženici? Ne znate ko je doktor Branislav Peranović. Pa one sa lopatom što leka. Moram da pitam. Muškarcima treba čista ruka i onda bi u Srbija procetala... Čvrsta ruka, čvrsta ruka. Čekajte, zar nije to onaj čovjek što drži lopatu? Drži lopatu, vidite. Ovdje smo pričali kako treba da decu šaljemo na sport. Najbolji sport vam je motika, ašov, lopata. Tu rade svi mišići. Medicina pokazuje da je to najzdravija fizička aktivnost za čoveka. Tu svi mišići rade. I solarium, mi nema celulita, motika. Ajde pitamo zvaničnog lekara. Pa to su zvanični podaci koje možda vidite na internetu. Znači, evo nam je žena iz zavoda, za Boga, šta će nam... Doveli smo mi Google-a, gospođu Google. U profesionalnom sportu imate problem. Veliki broj povreda kod dece.
pretjerano treniranje, stres, ko će da pobedi, takmičarski sportovi su jako loši za mentalno zdravlje dece. E, to se slažem skroz. Prave, izvinite što sam sprekinula, to sad, ali to je druga tema, šta prave NBA-ovce od dece od 7 godina licence i ludila, to je sve deo. Vi kad držite motiku, tu svi mišići rade, pa jedete papriku koju ste vi proizveli, pa imate lepe mišiće. Razumete? Ali da li se može do toga spiti? Pogledajte koliko ima neobrađene zemlje u Srbiji. Jelena, motika. A kako trbušnjake? Pa motika. Trbušnjake? Pa evo dođite kod doktora Slavka Zeca koji je svetski šampion u fitnessu, bodybuildingu, koji s motikom vam pokazuje kako trbušnjaci, leđni mišići, bicepsi, sve može. I za žene, jel? I za muškarce. Jelena, roze motiku. Molim? Praktikujte to. Ja živim na selu i to praktikujem. Živim na selu i živite, i živi od svojih proizvoda. Bravo. Koliko, bližimo se jako brzo kraju emisije, koliko dece treba da imamo po formiranoj porodici da bi se reklo u redu je na nuli smo? Ajde da vidimo, mislim nije više veći mortalitet od nataliteta. Nećemo biti na nuli. Mislim da se izjednače mortalitet i natalitet. Pa onda bi bili na nuli, ali mi kad bi probali da zaustavimo ove negativne tendencije, pa troje do četvoro dece. Najmanje troje, četvoro je bolje. Samo uspeli da zaustavimo. Ali oprostite, onda to verovatno statistički ima veze šire i sa time koliko se u ovoj zemlji, da izvinite, umire. I sa koliko godina i koliko često. To je sad druga tema, ali kod nas je mortalitet veći od evropskog proseka. Znate, oko 9,6 promila je, znači na 1000 stanovnika u Evropi umre oko 10, kod nas skoro 15 ljudi. Znači imamo mi prostora... I opet kažem, mnogo je penzionera. Imamo prostora da smanjimo tu razliku. Ma ti siroti penzioneri, toliko su svačiji vic, mislim, baš je ono strašno. Ja mogu da dam recept za kako se reši problem. Ajme, zato što smo na minutu do kraja. Znači, kad bi se muškarci doveli u red, ponude ženama u Srbiji da budu majke, ako neće, uvezemo žene iz inostranstva, omogućujemo im da imaju sve i dignemo natalitet u proseku po 10. Rekao je, profesor Šešelj je ponudio kineskinje. Ja predlažem da se ljudi vole da traže svoje srodne duše, da razvijaju svoje talente i darove i da samo iz ljubavi može da nastane mnogo dece. Postigne se što šta i željom. Doktore? Baš tako. Ljubav, želja za potomstvom, to je najbitnije. Ljubav, želja kod doktora, vi ste rekli četvoro, jel? Troje, četvora. Da li vas je to navelo da razmislite o sebi i o svom primjeru? Pa, ja imam troje, tako da... Znam da imate troje, pa ispod troje ništa. Imamo 30... Htela još jedno koje mi nije uspelo, želim za statistiku da se to, da ne bude u rukopis, a i više od dvojice koju sam rodila sam vaspitavala. Tako da ja sam svoj dugo dužila. Moram da pomenem još i sponsor ove emisije, Vital, srpska firma, ljudi naši rade za naše stomake i za našu decu. U ostalom, svako ko radi u nekoj fabrici ponosi kući ovako nešto svojoj deci, nema bolje reklama. Imaš čitav tekst, ali mislim da je ovo najbolja reklama. Ne, ne, mislim si ključnu stvar rekla. Da, 1800 i neke godine i dalje naš. I naš suncokret. Tako da vam od srca poklinjam po jedan paket Vitala i hvala vam što ste bili gosti. Drago mi je da se na ovako pesimističnu temu smo našli način da se ne smemo i da ohrabrimo mlade. Duh bi mogao da spasi natalitet, mislim da je to najpreciznija. Mislim da je ovo emisija imala dovoljno duha, da su ljudi to shvatili. Hvala vam, vidimo se sutra u isto vreme.